3615 361 pozivni za Beograd 011. Skype adresa snaga.naroda2. Oni kažu da je sve uzbuno što je rađeno, da smo nepošteni, da smo najbolje pošteni. Naša obaveza kao ozbiljnih i odgovornih ljudi. Uzbuno! Emergency, everybody to get from the street. Uzbuno! Švaba jaše, švaba jaše, crno konja, crno konja, oteka se sva Evropa. Uzbuna! Uzbuna! Ustani, kreni, stražari su otpravani, konji su spremni. Ustani, kreni, magazini, glavari, zloradu meni. Uzbuna! Ustani, kreni, stražari su otpravani, konji su spremni. Uzbuna! Dobro veče, poštovani slušatelji. Evo još jedne uzbune sa vama i večere za vas. Dobro veče. Dobro veče. Neponovljiva ekipa u sastavu Ninja Velja, Tonac, Tonči, Goran. Samo danas u vašem gradu jedinstvena prilika da saznate pravu suštinu stvari. Može se, ono što može se to i tako reći. Šta da kažemo danas, evo vidite šta je obeležilo ovaj dan. Teroristički napad u Briselu. Šta ti kažeš, Niđo? Pa, eto, što se babi snilo, kako bi rekao naš narod. Što je babi milo? Pa, užasna stvar. U svakom slučaju, užasna stvar. Otvara vrata, to je predvorje pakla, otvara vrata da. Nasilju koje nema kraja. Ali, znaš šta, ja nekako iskreno rečeno ne mogu da je žalim. Trudio sam se. Nije da nisam. Pazi, znam ja da je to loše, da je to crnilo. Znaš šta, setim se, nije opravdanje, naravno, nije kriv tamo neki nebužni svet, ali koliko su oni zla napravili. I sad danas kad pričaju, pazi, i danas dok pričaju, pazi, pre samo nedelju dana, 60 i nešto ljudi je poginulo, ono je avio nesreće u Rusiji, je tako? Svi su zaboravili na pad ruskog aviona iznad Sinaja. Pa ništa, pa da. I sada kad pričaju kao, isto, da, kao, isto kao, znaš, teroristički akt, kao isti kao onaj koji je bio u Parizu. Alo, a šta je sad? Znači, oni nas ne računaju u ljude. Ne, velika je hipokrizija zapadnog društva, pa u Afganistanu više ni ne javljaju koliko dnevno ljudi pogine u tim samoubilačkim napadima. U Iraku isto. Evo, čak i ove žrtve u Turskoj, ma koliko mi Tursku voleli, ne voleli, ipak isto poginulo, bre, dosta ljudi, čoveče. Ma, hvala Bogu. Evo, u zadnjih mjesec dana izgibe, bre, stotinak, dvjestotine ljudi u Turskoj od bombaških napada. Evo, i to, pazi, mada ja nemam prema Turcima sada nikakve emotive. A običan narod, evo, moraš Turskoj, da žališ. U Turskoj je poginulo koliko terorističkih napada? Pa, mnogo, bre. Da li su dnevnici počinjali sa 10 minuta priča da, o tome? Ili svi smo mi Ankara? Ili da li su se javljali mi specijalni izveštači? Nisam vidio da je niko na Facebooku stavio tursku zastavu kao profilnu. Ili velika hipokrizija. Trenutno, evo gledam i sad sam prošao pored vlade ovih 20 ljudi, nekih što i dalje protestuju. Koji? Protiv, taksisti? Ne, što protiv ovog potapanja ove Gračanice. Aha. Valjevske. Uporni su, stoje, tu su, rekli su da neće da se mrdaju dok se nešto ne desi, dok se ne isprazni ta brana rovni, šta ja znam, ali mislim, koga u ovom svetu više briga za bilo šta osim za svoje, mislim, za svoje prkno? Mislim da, da, to si lepo rekao, totalna hipokrizija i ona ima, znači to te ljude boli. Pazi ti, taj zapad je razvalio sve arapske zemlje, sve. Komplet. Oni ih raubuju, eksploatišu već skoro 200 godina. Ma da, nasilne promjene režima, okupacije. Znači, pazi, taj arapski svijet u suštini se nije emancipovao još od turskih vremena. Ono, Turci su ih porobili i onda su došli ovi. Englezi. Englezi
I onda su ovi zažalili za Turcu. Kad su došli Englezi. Drumović je poželeti Turaka. A cidao koliko su se šlihtali onom nesretnom Charlesu, princu. E pa ja mislim da bi to možda trebala čak da bude jedna od prioritetnih tema. Prošle nedelje ga ne nagrdišmo koliko smo trebali. Pazi, čak mu se jednoj McKenzie na rugoj, što je bio u Bosni. Video sam na Facebooku, neko je postavio, znači naši mediji su najavljivali njegov dolazak kao ne znam kakvu prvu zvaničnu posjetu princa Charlesa Srbiji i prvu posjetu kraljevske porodice od ne znam kada, ali nije tako, došao je 99. na Kosovo u vojničkoj uniformi, u vojničkoj uniformi je došao 99. na tada još zvanično, na zvanično i tekako srpsku teritoriju, sa Wesley Clarkom i sa još ne znam kojim generalima je dole bio, naravno i sa šiptarima, Seirio kako je ponosan na to šta je Velika Britanija učinila na Kosovu i trala čitava ta naravno koljačko-okupatorska propaganda. I sad ovi naši bedni, propali izdajnički mediji, sramota, ovi što se me nazivaju i novinarima. I novinari. Nazivaju to ladno ispred naših očiju kao prva i to je sad on došao kao najveći prijatelj. A ti čovječe, si do ti šta je njemu priređeno, bal u njegovu čast. Pa vodi ga na ručak tamo, na večeru vamo, pa on to, pa on je nama toliko pomogao, pa on je dao pare, on je darodavac. A sve... On je lično kupio 2 tone osiromašenog uranijuma. Da, da bače na nas. Te je bacao poklone iznad cele Srbije. Da, nevjerovatno, nevjerovatno kako mu niko nije zavrljačio ti... suvu pitu od koliko su brašna u licu. Nije, ima, pa ne, orkestracija medijska je strašna. Da, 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 znači naša ova medijska, ova septička jama zvana srpski mediji je još jednom pokazala samo šta... Ali ja, ne bih to, ja ne bih to nazvao srpskim medijima, ja bih to nazvao delom zapadne medijske kloake. Jer sad smo na početku ovog razgovora vidjeli da je ta medijska hipokrizija i ta medijska laž imanentna celom zapadnom društvu kao takvom. Kako ne? Zapadno društvo u svojoj suštini ima dvostruke standarde, ima tu laž učitanju u sebe. Ma nema, ne, neće se ništa desiti. Ali pazi, znaš šta je... Sad ću ti kažem, znači, treba se čuvati to kao naši mediji su... Isto naši, to je priroda medija kakve mi znamo, zapad. Da li neko zna da je jedan zvanični glavni medij na zapadu bio objektivan? No bilo čemu u istoriji. Pa nikada. I šta je čudno ako iz njihove medijske škole dođu takvi, pa ne bi, kakvi spodobe, takvi pojavni oblici. Pa kao ne, što su ovi beskičmeni. Pa o, njihova ta mantra ide odavno, bre, odavno, čovječe. E, svidio, pazi, na prijemu, ajde, kad smo otvorili tu, pričuje s ovim, kako se zove, Tahirović, što gradi ovaj hotel, ovde u Knez Mihajlovoj. Šta kaže on? Pazi, 10 minuta pričao s njim. A on je čovjek inače šiptar koji, eto, u centru Beograda, mason, jedan etabliran ili već u kojim organizacijama zajedno sa Zoranom. I on gradi u centru Beograda u Knez Mihajlovoj tamo. Znaš šta? Neverovatno. Znaš šta, ima jedan moment koji oni svi previđaju, a to je da suštinski srpski narod prezire i tog princa Charlesa i čitaju tu kamarilu bednika koji su tamo došli da se poklone klempavom imperialisti i previđaju jednu stvar da su oni jako jedna mala, jedna kastica koja se sad infiltrirala i da može vrlo lako se desi da ih neka plima nekih novih momenata koji se kroz istoriju, kao što znamo, vrlo dobro dešavaju, da ih počisti kao smeće što i jesu. Brže nego što oni uopšte mogu da sanjaju da tako nešto može da im se desi. Baš zato što su toliko oholo zajašili na taj Olimp i gledaju, znaš, žvaću batak sa pevaljkom, drže za guzicu, žvaću batak, pevaju Miljacku, znaš,
nema struje, nigde kaljuga, a oni na Olimpu, ba. Opa, eto, istina. Aha, neko se žali, brate. Dobro, u redu, nismo to mislili za naše političare. To je, samo smo se šalili. Napad, evo, upravo neđamo, je napadnuta, napadnuta ovaj, naša emisija. Ba da, ma da. A nije prvi put. Ma da, ma pazi da ti kažem, znači nema. To je jednostavno, ovde je ideja slobode skrajnuta sa svih prostora i svih ovaj, pogleda, od svih pogleda. Znači jednostavno, ne sme se razmišljati o tome, znači sloboda je nepotrebna. Pa da. Provaljuješ da je ovde prećutno da je sloboda sekundarna. Kao važno je da imaš dobar učenik. Ne, ne, nego su uopšte... Sad, da li ćeš ti biti, brate, potpuno je ne... Ponovim, znaš, kaže, zovi me, kaže, i Lonče, samo nemoj me razbiš. Ljudi su se dobrovoljno nekako uspjeli su da proforaju, tako da se ljudi odreknu svoje slobode, u svakom smislu. Pa to ti kažem, da. On, pazi, transponuje to lično odricanje ovaj, od slobode, pristajanjem na te životne kompromise, nemanje stava. Pa pazi, ovde se kao vid radne etike ističe nemanje stava. Ovde je poželjan, recimo, radnik u firmi, onaj koji nema stav. Koji će da odgovara si šefe. Si šefe je. Si šefe. Da, od uvek je bio, rekao bih, vidiš, pogledaj, najbolji radnik takav. Pogledaj sada najetabliranije, najreklamiranije najreklamiranije radne zajednice koje gledamo, to su partije. Pogledaj svakog uposlenika. On nema ni jednu reč kritike za svoga šefa. Znači, nema, on kaže, ali kao što je šef rekao, a zar nije u ostalom i premijer? Ježi konja gde ti gazda kaže. Ja, premijer kaže, a u ostalom zar nije Angela rekla, Angela kaže, a u ostalom zar Obama nije rekao, a Obama kaže... Svako ljubi skute svoga gospodara. Da, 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 to je ta beda. I oni se sad čude, pazi, ja razumem taj bes omladine, arapske, islamske, tu nemoć koja vrlo lako može, eto, ako ništa, da im se načestitaju nove godine. Razumeš? Pa eto ja, znači, kao što je rekao na početku. Šta onda uradi? Šta da uradi ništa. Tamo onaj mladinac, brate, koji živi u toj četvrti tamo negde u Parizu i koji zna da nikad posla nikakvog ozbiljnog neće imati, ništa, jer njegovi nisu imali para da ga školuju, razumeš? A država mu obezbedila šaku GMO hrane, brate, da se... Naždere je ovo ono da eto tu ima neku decu. Pa ništa, preostaje mu da se raznese u vazduh na briselskom aerodromu. Pa to. Očigledno. Znači, pazi, kad je mu je i to izlaz, kad mu je i to priča, šta su mu oni ponudili? Pazi, oni mu ništa nisu ponudili. Šta su oni njemu ponudili? Pa ja mislim da je to priča čitavog čovečanstva u ovom trenutku na mnogo mesta na ovoj kuglici našoj koju zovemo Zemlja. Šta uopšte dete koje dolazi danas na svijet, šta ono može da očekuje? Znaš šta, osnovna stvar, ima jedna lepa srpska reč, kaže biti zanesen nečim. I neko moje razmišljanje ide ovaj, u pravcu da čovjek kako stari, sve više gubi sposobnost da bude zanesen i unesen, da bude posvećen. On se prlja, nebitnost. Pazi, znaš ono, dete je u toj vrsti askeze, i zanesenosti dok se igra, a to je jedna uzvišena igra, da ona zaboravi da jede. A majka ga zove kao, sine, uđi, dedeš, njima se ni ne jede. Ba da. Razumeš? I onda čovjek kako ovaj, vreme kako, prolazi, sve mu se više jede. Kako, znači, pitanje je kako ostati dete. Pa to. U tom nekom smislu. Vidi, znači, kako se vratiti, ispitati svet, znači, čovjek ide u ispit sveta i a zadržati igru. Međutim, što ću ti kažem, oni mu ne nude igru, ne nude mu lepotu. Nema igre. Igre više. Nema igre na terenu, svi igraju na rezultat. Kakva je igra? Je li što si Šugavir, ti zvezaš? Pozdrav za Stojana, kaže, pozdravljena svojim partijskim pozdravom, da ga ne ponavljam, nije za javnost. Stojane, znam da si preplakao ovo što je bilo u Briselu. Ali nismo, znam da ti je teško, ali nismo, izdrži. Nismo džabe čitali onog Orvela, naš, pre par emisije. To se tačno dešava sad u Evropi. Uvešće im jedno stanje konstantnog
jednog rata. Evo, svi ono što je izjavio francuski, onaj kaže, Evropa je u ratu. Pa da. Pa protiv koga su u ratu, čovjek? Pazi, izjava ozbiljnog, ja mislim da pa neki... protiv nas. Kaže, Evropa je u ratu. Pa ne znaju ni oni s kim. Pa čovječe... Pa jašu ih, bre. Pa zamisli sutra kako će na ulicama Brisela, Belgije, Francuske, eto, kako će da gledaju bilo kog Arapa, crnca. Kroz niša. Pa verovatno. Ali to jeste ovaj cilj, znači spirale naselja, radikalizacija. Tako je. Ovog domaćeg stanovništva koje će normalno, jel pazi, neprirodno je. Znači, pazi, ljudi kada pričaju o civilizacijama, koji pričaju o imperijama i koji ovaj, pričaju o imperijalnim kulturnim matricama, moraju da razumeju da kad ti spajaš ogromne narode i poništavaš njihove posebnosti, ti moraš da imaš nešto uzvišeno čime oni sleduju dobrovoljno. I to je bilo, ne znam, sposobnost jedne rimske imperije i tako dalje, vizantijskog, odnosno istočno-romajskog carstva i tako dalje, ruske imperije, a oni to nemaju, znači nemaju više kulturološki obrazac koji je privlačan, da on sebe sagori na oltaru tog nečeg novog i uzvišenog. Pa ne. Evo kako su nas, vidiš, recimo, kad se suočiš sa ispraznošću tih ideja, vidiš razočarenje Srba sa idejom Jugoslavije, gde smo mi bukvalno na oltar Jugoslavije bili ovaj, žrtvovali Srbiju. Mi sve ovo što nam se dešava u stvari je posljedica toga. Mi ne znamo još ko smo, mi lutamo, koji su naši ovaj, interesi, koji su naši pogledi. Pa činjenica da je Srbija dobila državnost u stvari ponovo posle koliko čovječe, od 918. Pa da. Smo dobili svoju državnost čovječe tek sad bre, pre koliko, pre 10 godina, 11, kad su se Crnogorci kao, kad smo se razli sa njim. Evo, Stojan pita, kaže, Veljo, kako da pobedim dete u sebi i mladalačku neizživljenost? Pa zovi Zoranu, brate. Pa nemoj da je pobeđuješ. Budi. Da. Budi, Stojan. Relax. Ma šta ti kažem, Stojane, zašto bi pobedio dete u sebi? Ovaj? A da. Dete se igra, ja hoću da se družim sa detetom u sebi. Pa znaš šta? A da ne budem infantilan. Opasna su vremena pred nama, čoveče. Pa da. Nema rešenja, hoću ti kažem da zapad više pa da, niko ne civilizacijski rešenja. Zabagovo. On samo produkuje probleme. Prvo na kulturnoj ravni, kulturološkoj ravni, a onda sve ostalo je produkt toga. On, dok su to mogli da zamene, substituišu ekonomijom, masnim ručkom, još su ih i slušali. Međutim, sad kad je ponestalo i masnog ručka... Nema više. Sad, vrate, razumeš... Pa ne, suštinski još jedini koji su u pravom iskrenom dodiru sa životom kao takvim i prirodom su zaista neka izolovana plemena, neki vidovi nekih zajednica koji su opstali daleko od... Znači, gde god je civilizovan čovek došao, on je uništio, pobio, promenio, zatro, sve što je stigao. Ti pogledaj kake su to bile kulture, bre, južnoameričkih tih indijanaca i Simonik zovu indijanci, to su čitave kulture, bre, bile čoveče, od one koja je naseljavala Meksiko do dole, Chile, Peru. Španci su ih pobili sve, čoveče. Sve, nema, ko nešto kaže, sve. Čovječanstvo da izgradi novi svet. Pa mi imamo, ovaj, mi imamo kulturološki odgovor o sebi. Mi nismo deo ovakvog zapada, nikad bili. Niti nas je zapad prihvatao kao takve. Mi imamo nešto drugo, mi imamo jednu dublju i stariju civilizaciju koju treba da obnovimo. I to smo dužni ne samo radi sebe, nego i radi njih. Na globalnom smislu to je dužna Rusija. U ovom našem balkanskom smislu to je dužna Srbija. Mi moramo da ovaj, postavimo tu ideju slobode. Pa vidi, znaš šta, ne mislim da imamo mi dugu istoriju. Mislim da po nekim ozbiljnim istraživanjima i stvarima koje sada saznajemo da su u stvari bila pokradena, sakrivena, duboko zakopana i zabranjena ovde na ovim prostorima je možda baš ta kultura iz koje je sve i počelo. Moguće da je i to razlog svemu ovome, jer tu postoji energije i magije i ko zna šta. I šta bi dao čoveče onaj Švabo, jel tako već vekovima, da može da je ovde
da ovde on bude ili engle. Ne znaju oni to. Vidi, oni to ne znaju da cene. Znaš, ovaj, jednostavno neke stvari umeju da cene samo oni ljudi koji ih razumeju. I oni su tako iskrivene od očiju neposvećenih. Ta njihova civilizacija meritokratska zapadna, ona i ne ume da ceni prave stvari više. Ona ne razume. Oni su srozeni. Duhovnost, ona ne razume suštinu. Pa slušaj ovo, čovječe, našao sam na nekim, čitam neke strane portale i dosta nekih zanimljivih stvari sam našao. Ovaj, za vreme Hitlerovog Trećeg Rajha postojao je plan da Beograd bude njihova južna kao prestonica Rajha u Evropi. Planiran je da se zove Eugenija. Graf von Spee, njegov glavni arhitekta je čak imao, postoje nacrti predviđeni za Beograd. Gdje je trebala... Pa po princu Eugenu, je? Da. Znači, grad je trebao se zove Eugenija i da se u njega presele svi, razumeš? Kakav Berlin, bre, kakav gore sever, kaže, tu čoveče, hoćemo da bivstvujemo. E pa, trt, malo im se, ovaj, što bi rekao, onaj, obcvrtski je vezan zajedno. Izlinja im se. Uopšte, ovaj, sva teza ovaj, koju ja ovde u svim ovim našim emisijama iznosim, a to je da uopšte ono što nas muči, ono čime smo nezadovoljni, nije prvoshodno ova materijalna neimaština koju mislimo, jer ona u stvari nije realna, ona je nesamerljivo ovaj, manja od materijalne neimaštine koje su bili naši preci. Mi smo, s druge strane, znači, mi smo znači u velikom primutstvu u smislu životnih lagodnosti, ali ova duhovna čamotina i duhovna beda i nedostatak smisla, a čoveče, koju mi kao država, znači, moramo, eto ti ljudi koji protestuju za tu Valjevsku Gračanicu i tako dalje, znači, evo, mi se nalazimo u danima velikog časnog posta i moramo da razmišljamo na taj način. Znači, mi smo, ovo, jednostavno, sve u naš problem je otpadništvo od Boga. I mi smo, ovaj, ako imamo tu neku ulogu, onda je to uloga krstonosnog naroda. I mi, ovaj, treba da ponesemo zaista taj krst. Ovaj, i da budemo dostojni toga. Morat ćemo mnogo da se cepamo za tu ideju. Ja kažem, ne može čovječe... Toliko nas, da bude, sigurno, toliko nas velike bitange jašu i ja, nekako su se... Veze, nema veze, nek ja... Da, namontirali znači, su ideja, se... Samo ideja otpora, samo ideja slobode koja je neuništiva u ovom narodu. Evo, pazite, evo sad prisustvujete u svim medijima mantre, da budimo realni. Sad je ere takozvane real politike, pazite. To je centralna mantra kojom se umrcaje ovaj narod. Tobož, a ovaj, mi moramo biti realni. Pazite, kako možete u životu biti realni? Realnost kao ideja vodila je ideja vodilja roba. Rob se drži realnosti. On nema hrabrosti da menja realnost. Oni su samo prilagođeni. Ideja realnosti je ideja poslušnika. Ona je kontrapunkt kreatora. Pazite, kreator, stvaralac, stvori nešto što ne postoji, što nije postalo, što tako nije bilo realno. Je li bilo realno da napiše Dostojevski zle duhe? Pa to bilo realno. Toga, da, pa to je bio samo prazan papir. Je bilo papir, da pa... Beethoven napiše devetu simfoniju? To je bila prazna papir, da, da. I onda je seo i držao se ovaj, politike realnosti, filozofije realnosti, i mi rekao, pa čekaj, realno. Koliko je sad realno da ja napišem neko muzičko djelo koje će ostati u muzičkoj istoriji? To je nerealno. Pa to su, aj budi, realan snimi džingl za Semf. Ništa je, da. Snimi džingl za Semf i gledaj da se udeneš da kupiš ženi, viža ti Kenja, ovo, ono, a to što moraš da pređeš da bi te prihvatio producent iz protestantizma u katolicizam, pa u islam, pa da se vratiš na... Preko budizma je. Preko budizma da se vratiš u obožavanje totema. To je samo uzgred. A dobro, pa ta i Velja Abramović ima dobro ono njegovo. Jedino što nije nauka, je naučno otkriće. Pozdrav za Bojana Mladenovića, pozdravljena, skeže Ajduc, ima li te ajdučke trave što koristi za sinus i za mene?
ja bi, da mi bude dobro. Nije, brate, ovo veri... Kako je hajdučka trava, šta tu žboriš, jadan? Ne, ne, mi ovo, totalno smo, čaj smo pili od hajdučke trave, to je dobro za imunitet. Ima ona, inače, ima ona djavolja trava, ona nije loša za sinus. Da. Dobro večer, izvolite. Telefon. E, dobro večer, dobro večer. Dobro večer. E, Milica ovde. E, drago nam je, gospođa Milica. E, drago je i meni, kako ste? Evo, odlično, kako ste vi? Pa evo. Ko svi ludi, u meni jedno i ja to uvek volim da kažem. Onda smo zajedno. Meni uvek dobro, šta? Pa, tako i treba. A recite mi, šta vi mislite o ovome što se danas dešavalo? Jel vi znate da sam ja ovako vanvremenska osoba, da ja nemam pojma što se dešava ako ne čujem? E pa dobro, dajte nam onda dajte nam neki izveštaj van vremena. Izveštaj iz van vremena. Van vremena je nevreme, pravo da vam kažem. Nevreme je van vremena. Da, da, da. Pa čekajte, jel se borba neka vodi, šta? Pa vodi se, kako da ne, vodi se borba, pripreme za borbu i tako. Aha, to mi se sviđa. Tako. Pa dobro, ako se borba vodi, onda je to radost. Borba naravno, radost. Sve je to na radost. Pa da. Pa kažu zato da je crveno na radost, pa sad u kom obliku je sad... Da. Nema nešto mnogo radosti da vas ispravim ovako odavde iz ovog vremena. Vi ste malo van vremena, ali ovde trenutno u vremenu ovde slabo se radost nešto prima. Je li ima nešto novo što sam propustila? Pa ne, ništa. A ne, krenuli smo sa temom o ovim terorističkim napadima u Briselu. Jel? Koji su se odigrali danas. A, da. Nisam znala stvarno. Pa eto. Jel to pravi teroristički napad ili je ovaj namešten koji onaj u Francuskoj ili tako? Pa izgleda da je pravi bio. 36 mrtvih su pravi, a sve ostalo je veliki znak. Da, da, pa dobro. Žalosno je što u tome svemu je jedina istina što ljudi poginu. Da. A sve ostalo je, pokaže vreme. Koja je cena bila bilo čije smrti. Da, da, pa evo mi pričamo, komentarišemo o tom licemerju zapada i... Pa da, isto je bilo kao i u Francuskoj, mislim, ono je bilo šetnja za ovo, šetnja za ovo, a svi oni manje više su znali dobro da su ti napadi iscenirani, da bi se postigao neki rezultat sasvim drugačiji. Ili za kaznu nečiji što je neko nešto uradio, pa da ti malo pokažemo, no, ne smeš. A dobro, evo ja vas pitam po vama, šta bi bio cilj ovoga scenarija, kako vi kažete? Šta su namislili scenaristi da ostvare ovim aktom? U Briselu? Na primjer, u Briselu. Pa recimo, evo ja sam sad to čula, ne znam nikakve detalje, niti sam gledala to, ja to nekako, znate kako, kad pogledam to, pa kad malo pogledam ponašanje ljudi i reakcije ljudi, onda ja to nekako sama izvučem svoje zaključke i onda umeđu vremenu slušam razne analitičare koji, recimo, malo bolje stvari znaju. I onda nekako malo čitam jednog, malo drugog i onda to ja povežem sa podacima. Malo znam podataka da bi stvarno realno nešto ništa, rekla. Znači niste nam sagovornik za tu temu. Eto, nisam, lepo, vidite, našli ste me negdje da ne znam ništa. Da. Jesu se ja spremala, ali nisam dobro. Ajte vi jednu vašu temu. Da evo, vi pa ne, ja sam htjela onako malo da pitam kakva je situacija, da se vi spremate za onu žurku u nedelju. Pa spremamo se. Aha, ne znam, niko me nije pozvao na žurku. A to evo, je ja 27. Zovem, ja zovem na žurku. A to šta da... se vi nadate od te žurke da će bude? Molim? Šta se vi nadate od te žurke da će da bude? Pa znate šta, kako se ono inače, da prevedemo to u prave žurke, zavisi od raspoloženja gostiju i brojnosti. Znači vi i dalje verujete da će putem takvih žurki da se popravi raspoloženje naroda. Pa sad vidjet ćemo. Znate što ja mislim? Hoćete ja da vam kažem što ja mislim? Ajde. Ja mislim da niko nije smeo taj dan, jel tako? Kada je to zakazano? Za 27, jel tako? Jeste.
A nikad nije smeo da pogane bilo kakvim partijskim pričama. To znači da ne može da bude organizator niko ko izlazi na neke izbore. Jel to je? Da, da, to da. Je nedostojno, nedostojno te da, priče. Da, da, nema tu priče. Pa ja, znate, jel onda je to kad... sam kad se organizator postavi kao partija, razumete? On da. Već vrši po prirodi partija, što znači deo. On već vrši fragmentaciju nečeg celog. I onda ona i suparničke, to je ko kad bi recimo, ne znam, nešto u okviru sporta reklo, ajde da se izborimo da idemo na svetsko prvenstvo u fudbalu, ali da svi nosimo zvezdine dresove. Nijedan partizanovac ne bi došao, tako? Da, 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 da. Mislim, malo je to glupo i onda mi je take žurke stvarno, ne znam, bit će ma, možda dobro. Ma, da, ja ću malo šaljivo kažem, ali znate kako, negde od nečega mora da se krene i da se počne. A to je dobar, ajde kažemo, razlog ja da odem sama i da tražim dozvolu ko bi mi dao. Da, da. Na osnovu čega? Ja sam to jednom uspela da izbuksujem u Pančevu na, sreća, pričala sam s pandurima, a sad ovaj, njih možete lako da pređete, ovaj, pa sam dobila dozvolu. A šta se dešava u Pančevu? Ovaj, čuo sam da je sad radio Pančevo i televizija Pančeva da su najbolja radio stanica na svetu, ali istina to? Nije. Na svetu? A i šire. Nije, ja sam bila skoro zvala glavnog urednika Pančevca i kritikovala ga malo što nije ovaj objavio ništa za ovaj proces. Sigurno si je mnogo potresao. Jeste, pa znate koje mi je odgovore dao, mislim, on razmišlja ko da je, ne znam, ko da sam ja od juče u Pančevu i ko da je on sad urednik koji je, ne znam, sve znam. Pa Pančevo, ja Pančevo ovaj ima dosta jaku ovaj intelektualnu ekipu i ima dosta umetnika u Pančevo i nekih intelektualaca i tako, ali imaju oni neki pa svoj, neki svoj nešto. Kružok, nešto, sjednu negde u nekoj kafani ko nekad pa nešto da pričaju, da nešto... I to vam je ono ko na pijaci. Na pijaci, znači. Znači, ja sam više ovaj, pametnijih stvari i boljih i konkretnijih čula na pijaci, nego ovaj, na tim tako sastancima na visokom nivou koji se samo lepo buku, a šta je ispod te odeće, to Boga pitaj. Da, znači... Tako da ja više volim kad razgovaram sa ljudima, recimo van tih ovaj, umišljenih veličina, oni će bar da kažu ono što misle, da li je možda pogrešno ili nije utemeljeno, ali je tako. A ovi će da mi filozofiraju i na kraju će da ispade ne znam ja šta. Ništa, uglavnom ništa. Uglavnom veliko ništa. Na kraju će ispadne da... veliki račun u kafanu. Na račun za... partije. Da, da, na račun. Ma ej, menjaju se ovde, svašta rade. Ja, ne znam, nisam vam rekla. Mi smo, ovaj, ne znam, Pančevo nije nešto veliki grad i totalno je maltene zamro šta nam rade ovde samo ove veće fabrike koji su nam zagađivači, mislim više nego što ima koristi neke od njih. Ali ja sam čuo da te velike fabrike kad živnu onda stanovništvo zamire. Pa da, pa evo ja sam dva puta zvala, molim vas, imamo ekološku inspekciju u okviru ovaj, gradske uprave, jel? I trebamo njih da zovemo kad smo, jel, nezadovoljni vazduhom koji dišemo, u stvari koji ne dišemo, jel? Međutim, oni ne mogu ništa, još mi žena prošli put kaže, gospodin, ja mogu da vam iščitam, kaže, ovaj, te parametre, pa da vi vidite šta vam, kao, smeta, pa reko, šta vi ima meni da čitate, ja dišem. Ona će meni da čita sad tamo sa skale njene. Da. I oni ne mogu ništa i ne znam, može pokrajinski, ono je pa rekao, dobro šta je, ko treba to da zove, rekao, zašto vi postojite? A to je sve ono, ja zovem, oni zabeleže, ne zabeleže ja, i to je to. Izvinite da vi beše predajete muzičko obrazovanje? Ne, ali sam nekad mogla da pevam, ovaj, ali nisam tela, nije me interesa. A to, evo vidite, javlja mi se. Javljava se, da. A, preko interneta. Pevala sam do duše u školskom horu, to je bilo dobro za ocenu iz muzičkog, jel? Pa da. Ali, ovaj, ali volim onako ja da pevušim, čak sam nekad iz šale, tako, ovaj, do duše, kad nam dođe nekad pop u kuću, pa kad onda, onako, onda smo ja i sestra znali da pobegnemo u kupatilo, ali smo znali da tu neće. Ali, ovaj, pa je onda... Bežali ste od popa? Od popa, da. Zašto? Pa dečija posla, mislim, da kad smo bile klike, svi znao. I to znali smo, neće u kupatilo, znaš, kada ono ide da sveti vodicu po celoj kući i tako, tamo ne ide. Da. Ovaj,
Pa neći, on hteo da, da ne znam, pevam u, tamo u crkvenom polju. A da, pa dobro, to je... To je lepo. To je dobra forma. Evo da pozdravimo međuvremeno Snežanu Milatović koji nam se javila. Evo njen komentar, kaže, sve vene sečemo zbog napada u Briselu kao što je po svijeta sekao vene u našoj muci i bombardanju. Pa da, da masovna seča vena. Evo, Slobodan Marković, pozdrav za njega, kaže, dobro vam je ova grčka muzika u pozadini. To je Krim Tonči, o večeru da se malo grčimo i mi. Tonči je jeo grčku salatu i onda je prebacio na... Jeo je grčku salatu bez maslina. Ja da vas pitam ja nešto ovako malo ajstavljivo, sada manemo za tebe. Vi znate zašto je opasna devojka koja nosi bermude? Ne znam. Pa zato što ima bermudski trougao. A ovo je već ozbiljno. Hardcore, da, da. Ozbiljno stvar. Ozbiljno pitanje. Pa kakve veze ima bermude, ja znam isto to, ali... sa trougama. A dobro, jedna pitalica, ovako to te deče pitalice. A znate vi zašto je opasna devojka koja nosi šešir? Ne znam. Pa zato što ima bermudski trougao. Jeste. Šatate? Da. Ako ćemo da pričamo glupo, mi se dajmo, da. Dobro, ali nema veze, ovo je smešan. Pa znaš, ali pravo ti kažem, mi se svi ovdje trudimo da budemo pametni i da nešto postignemo pameću. A u stvari ja sam se osvjedočila da se može čak i dobro zaraditi na glupostima. Da. Bolje nego na pamet. Pa ja, meni su nudili angažman iz tih razloga, ozbiljno. Pošto tu količinu gluposti koju sam ja proizvodio. to je bilo na kile, moglo da se... Da, to je bilo pipljivo. Da, privatan biznis je moglo da se... Da. Pa dobro, jel vidite vi u ovoj eri egzibicionizma i kako bih rekao, oduševljenje raznim glupostima, da to stvarno ima prođu. Spektakl, civilizacija spektakla. Ja kažem, ja se nekad toliko, što kažem, možemo mi da razumemo, nismo svi isti, neko voli crno, neko roze, neko voli rock, neko voli etno ili operu ili šta znam. Ali baš nešto što je daleko od mozga i od toga, a da se ljudi time oduševljavaju, ja stvarno nekad, ja kažem često, ja nisam niti Tesla, niti Mona Lisa, ali brate mili, ba neke kočnice da imamo svi, mislim, neki taj deo po kome merimo šta valja, šta ne valja, šta je dobro, šta ima nekog uticaja na nas kao ličnosti, na naše porodice, na samo društvo. Da, sistem vrednosti, tačno. Sistem vrednosti je onako u decibelnom rasulu. Desistematizovan, sistem vrednosti je desistematizovan. Tako da biće bolje. I to možemo mi na ličnom planu, što da ne, malo. Da, pa može. Ja kažem, uvek kažem da treba da čovjek, nije uvek lako biti raspoložen svaki dan, pogotovo kad je ovako situacija teška kao što je kod nas. Ali sa tim se nekako lakše, ajde da kažem, sačuva i to najvažnije je to psihičko zdravlje. Se vi slažete da se ima ljudi koji se zalažu? Za koji se? Pa evo, koji se zalažu. Evo recimo, vidite premijer kad se zalaže. On kad se zalaže, on ne može da stane. Mogu bi on da se založi u neku pečku. Laže i zalaže se. Idi druže, založi se tamo. Kaže, založi, zalagao se. To je založiti, to je ovaj jedan... Kao, pusti ga sad, vidiš da se zalagao. Toliko se založio danas da nisu mogli da ga izvadi iz peći. Da, to je, kaže, način u novije vreme kojima se pokazuje nezadovoljstvo pomoću benzina. A mogu vam reći da su jednu sugestiju iz ove emisije, jednu kampanju prihvatili ovi na javnom servisu, znate? Jel jesu? A znate koju? Koju? Pa američkog ambasadora opet zovu Scott. A pokušali su da ga nazivaju Scott. Pokušali su da nas ubede da on nije Scott, nego da je Scott. Međutim, eto, mi smo im to izvrnuli. Vratili su se izvornom tumačenju da je čovjek ipak Scott. To znači da ste slušani. Pa jesmo. Ali nas brine što nije u pitanju naše emisije. Pa znaš kako kažu one velike dela, počinju malim koracima. E, valjda je tako bilo. Da. Tako da ćemo Nego ja čisto da vas razumijem, otišli smo na drugu temu. Ja kažem, počeli smo to okupljanje, neokupljanje. Da iskoristimo moment što je neko drugi to sazvao, da ne bismo mi. Da.
Znate, to je jedini motiv. Ja kažem, mene stalno ti veruješ ovom. Ne, ne verujem. Nego ću da iskoristim situaciju. Pošto oni stalno nas koriste, ajmo da, mi da. Sad, mi kao narod iskoristimo ovaj, situaciju kad je već sve organizovano, sazvano, e onda ćemo mi... A recite mi, imate ideju za neki transparent? Pa šta ja znam, imam, ja sam do duše, evo, već se opet bavim onim za frekvencijama, istisala sam tu neke plakate, u stvari pozive za taj događaj, ja pa ću da podelim malo ovde po Pančevu. Nego čekam danas ova kiša, pa... Ajde pa da čujemo jednu od slogana sa tog poziva. Pa nije slogan, nego je čisto ovaj poziv za 27. da je taj veliki narodni protest i tako ništa posebno. Ja, znate šta, ljudi ne vole da čitaju, vole konkretno odmah i nemaju vremena. Da, ne vole da čitaju, vole da gledaju, živimo u eri televiziji. Da, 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 onda sam ja to onako crvenim flomasterom da im baš upadne u oči, da ne mogu, ako već vide, moraju da pročitaju, jel? Da. Tako, eto, bar da im privučem pažnju, pa sad smatram opet da jedino zavisi koje raspoloženje bude, koliko bude ljudi i koliko smo mi u stvari spremni da sa svojim trudom i svojim zalaganjem nešto postignemo za nas. Ni za koga više nego za nas. E, to će biti u stvari test za nas, za narod, za sve to. Jel ako mi to prođemo, koji je ono 20. Ajde, ono 20. je bilo, ajde, kažem, ono, neka vrsta probe, jel? Predigre, ajde, šta da kažem, tako je. Sad, ako se i ovo završi ovako, onda možemo da... Ovo je, da, ajde, daj Bože, kažem, nego eto ja, čim... Ne, pa znam, ja kažem, nije ni meni sve jedno, ali moramo na neki način da krenemo... Moramo, slažem se. Da se potavi, ali ima zaista, pričam sa dosta tih mojih prijatelja i poznanika sa raznih strana, da se i oni organizuju i tako planiraju da dođu i to... A onda bi bilo dobro da mi to, ja sam ih ono čak i posavetovala, recimo vodite računa, pošto su to uglavnom će muškarci doći, jel, iz te grupe, ja kažem, ako vodite računa, nemoj da se desi da neko nešto lome ili tako, ako primetite nešto, savatajte ga u gomilu, ne dajte mu, jel, opet ste muškarci, jel. Kaže on, ne brini ništa, kaže, mi smo svesni zašto idemo, kaže, mi smo se već organizovali, svako zna što je, rekao, odlično, rekao, onda ne moram ništa da vam kažem. Tako da ima dosta svesnih ljudi, razumete, samo što... Lepo, evo, pozivamo sve naše slušalce da dođu na protest 27. Ali da to mi iznesemo. Biće to ti govora, ja ću pokušati na neke moje načine da to nekako okrenem u drugom pravcu ako bude mogla, jel? Da to bude u stvari, da ne bude samo, tu smo, prošetaćemo se i onda ajmo uveče na seriju kod kuće neku. Što može da bude za nas kao narod mnogo poraznije nego da uopšte ne izađemo. Da. Znate, to može da bude bumeren koji može da nam se vrati, boga mi debelo. Da. Tako da, ja sam uvijek za to. Ako već uhvatimo se nečega, bilo čega, i u životu, u privatnom i ovako, ako već misliš, svako treba da u stvari izmeri svoju snagu. Bez nekog licemerja ili bez precenjivanja samog sebe, ako možeš, hajde, ako ne možeš, nemoj, skloni se, nemoj da smetaš. Da. Dobro, tako ništa, da, lepo, to. Lepo smo se ispričali, hvala da. Vam ništa. Na tom borbenom duhu koji se trudite. Pa mora, nema drugačije. Ja kažem, kad bi pola Srbije imala ovoliko energije, ko što imam ja, bez lažne skromnosti, onda se ja ne bi brinula. A ovako se baš mnogo brine. Dobro, širite tu pozitivnu energiju. Da. Puno pozdrava, sve najbolje. Vidimo hvala se. Hvala vam, živjeli prijatno. Prijatno. Da, treba se boriti, nema. Kaže Preradović, Kalispera, braćo, bolje rat nego pakt. Dakle, je uvek bilo... A čoveče, s kim mi? Ja sve kao malo bolje razmislim, bre. S kim, bre, mi da ratujem? Kaže... S kim? S kim, s čim? Ko je to? Akuzati? Setih se one partizanske pesme što su prepevali rusku koračnicu. Znaš, ono, partizan sam, tim se dičim. Da, to su prepevali rusku koračnicu iz carske Rusije. Ali ima onaj jedan stih koji je sad prerađen u moderno vreme. Koji je glasio kad on kao, kako je beše bilo, ono, žrtvujem, kako idu reči te pesme? Partizan sam, tim se dičim, to ne može biti svako umrijeti. Bojem znamo div junak, pa onda dalje. Zaboravio sam, Krećana. Aha, imamo jednog našeg slušalca. Krećana. Aj, sjetiš se. Aj.
Dobro veče. Halo, da li je to Branimir Hodalić? Branimir Hodalić. Johnny Walker. Halo, Branimire, ne čujemo te. Aha, možda je ovo opet iđekano, ček da imam. Da. Da. Samo malo budi na vezi, upali deder. Upali deder. Upali deder sve, da vidim. Evo, Velja je opet napadnut, napale su ga ova puta slušalice. E, upali samo da vidim. Da upalim svjetlo. E, stari džede, mene, vidiš me svjetlo ništa. Nekada si moj ujače video u mraku, ta mačka, a sad... Ej, kad je to bilo? Kad je to bilo? Alo? Si ga u džeku. Pomaš Bog? Bog pomogao. Koji Bog? Čiji Bog? Naš Bog, brate. Nema našeg, nema našeg, ima samo... Braćo, ovde, Branimir, bre. Da, Branimir, znamo, znamo, Branimir, kako si, Branimir? Eto, hvala Bogu, dobro, koji vi? E, slavno. E sad, verovatno smo na drugim sredstvima, ali... Slušaj ovaj. Mi smo, brate, na vodi i vazduhu. Čekaj, bre, ko tebe, bre, ko tebe plaća, bre, da se javljaš u program, čovječe? Kakva je to provokacija, ono? Ti radiš za koga radiš? Bratim patriotske radio aparate. Ovamo kao ja sam iz ove evangelističke crkve iz 29. novembra, izgleda dobro, a? Ne, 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 bratim ovaj patriotske radio aparate. Slušaj ovaj... Vidi, lepo, kaže Milica, kaže muškarci, kaže malo ovo da ne bude gužve, jer Milica ko uzme da bije Maje Zubi Geri, bit će gadno, je mislim. Maje Zubi Geri. Maje da. Zubi Geri, a, ona je strašna. Da. Slušaj, kažeš za ove terorističke, jel? Ja. A meni se čini da oni služe da se disciplinuje narod, rulja, banda. Nema rulje na zapadu, to su civilizovani ljudi, ljudska prava, slobode, protestantska, ovaj... Veroispovesti to, da. Etika. Nemoj tako, ako nisi živeo na zapadu, ti moraš znati da je tamo ljudska prava su iznad svega. Ti znaš da su to države blagostanja, demokratije, medijskih sloboda, ljudskih sloboda, emancipacije ljudske ličnosti u svakom smislu. Otvoreno društvo, otvoreno prema drugim kulturama. To je obećana zemlja koju mi težimo, hrlimo. Trudimo se i nijema toga što mi nismo spremni. Upiremo iz petnih žila da budemo ne oni, bolji nego oni. I kaži, ajde, malo šalimo se. Pa priča. zato ja hrlim, znaš, ceo život, ali nigde nisam stigo, brate. Bio sam ovaj dva put... E, kad ti nisi stigo, a ti Hodalić, čovječ. Dva put stigao, nekako jedva do Trsta što su me naterali da kupe neke džinđuve. Jedno sam pljunuo preko mađarske granice. Nisi išao da kupiš magazina. 500 kjeta. E, ali bio sam, brato, ali bio sam Svetu Goru, prijatelji. Pa sam bio na meteori. Čekaj, dobro, to je lepo, lepo, bio da. Bio sam sa ocem, drago, jeste čuli za Nadam se da nisi išao tamo kao turista. E, ne, nisam. Aha, baš dobro. Sam stvarno išao, vodio nas ovaj otac Drago Ubiparipović. Čuli ste za njega? Svetosavski, on je svoje vremeno bio na Vidikovcu, ovaj, paro. Ja ne znam. Jedan sjajan čovjek, izuzetan, on je u Bosni služio za vreme rata, ovog 90. godina. Međutim, poslije ga je zamenio ovaj otac, čini mi se, ovaj monak, jer monaka Avakum iz, koji je poslije u Slance došao. Ništa to nam. Njega znam, njega Avakuma znam. Bilo je opasno, znaš, ovaj, pošto je otac Drago imao... Ovaj, Pokojno, plađeno počevše ga. Stvarno, ovaj. Nisam znam. Da. Ovaj, otac Drago je imao porodicu, znaš, pa ga je ovaj kao monak zamenio. Baš je bilo onako gusto, kaže, padale su granate... Gde, u Sarajevu? Da, zaglavila su... Ceo rat u Sarajevu je bio otac ovakom, da. Jedini srpski sveštenik. U početku rata je bio... Ovaj, pa dobro, možda on bio znaš, u početku. Pa je, da, pa jeste, otišao je zato što jednostavno su ga postavili odatle, imao je ženu i valjda dvoje ili troje deci. Pa ima i sad, toga, da su živi znaš, zdaj, da. Naravno, hvala Bogu, veliki su, ja mislim da njegov sin je završio bogoslovski fakultet. Inače, međutim, vidiš, to je čovjek velike savesti i stalno neki progon. Čekaj, otišao si sad u digresiju, da, počeo vidi, si... Ja htio dok pitati šta je poenta priče. E, otišao si u digresiju, počeo si da pričaš I o terorističkim napadima. I da, ti tamo primirisao, ne, Boga mi, pa nekom žburiću. Pošto ste me naveli na to da ljubim Zapad, ne, uopšte ne. Imao sam dosta ponuda da odem u Ameriku. Znaš, jesi? I to jeste, i da se bavim svojim profesijom, ja sam završio Teslu. Ali ovaj, baš je bilo lepih mesta za mene tamo, nisam htio da idem. Jednostavno, koja su za tebe tamo lepa mesta? Pa ne, mislim ono lepo mesto, mislim u smislu lepo mesto kao nameštenje, u tom smislu struka. A to? Struka, da, ne ovako, ma ne bi išao ni lud, ali slučajno. Ne interesuje me, možda bi otišao tako da vidim Rusiju, a inače ovo ne.
Dobra, šta ti misliš o ovim terorističkim napadima u Briselu? Pa kažem ti, ja mislim da ovaj, da je to samo uspostavljanje te sile novog svjetskog poretka, mislim, znači tog antihristovog carstva, polako, znaš, jer ono je neminovno, kako i piše u ostalom otkrovenju, znači sasvim to mora da se desi, Gospod neće doći dok se to ne desi. To opet jedno čišćenje, znaš. E vidiš, interesantna jedna stvar, primetili ste da papa je odlazio naravno u Ameriku, jel tamo nešto on, tamo se šunja, nešto kruži. I ovaj proces ekumenistički, znaš, u koji uzgled bude rečeno izgleda i mi pomalo upadamo, manje ili više, ovaj, on je to uradio u Americi jako dobro. I praktično je potpuno... Ajde prvo da te zaustavimo u ovoj, i važno je zbog naših slušalaca... Seci odmah. Da kažemo, ovaj, po meni pravo tumačenje toga, znači, ovaj, jedan hrišćanin, pa i pripadnik nekih drugih veroispovesti, razmišlja o životu kao nečem što se dešava sad i ovdje, i odmah. I on je pozvan u jednu živu aktivnost da se suprotstavi zlu. Uopšte je nebitno šta je bilo pre ili posle i šta će biti, kako ko tumači neke znake, da li su ovo vremena apokalipse ili nisu. To je za jednog hrišćanina sekundarna, da ne kažem nebitna stvar. Za njega je bitno da dobar odgovor da, sad je ovdje. Znači, prizvani smo da se borimo protiv zla. Nema nikakvog računa u tome. To je totalno iracionalna bitka kojom dokazujemo našu, da kažem, božansku nadprirodnu ovaj, životnu snagu kojom smo obdareni. Znači, mi smo prizvani za carstvo nebesko, a ne za ovaj svet, palim. Nismo za to napravljeni. Je li tako? Jesmo. Tako da, eto, ne treba da se ovaj, da se uopšte plašimo, nego da se borimo protiv zla, da god se pojavi. Pa ja nemam... Ja strepnje i sad, neke probleme... E, sad vraćamo se na papuje. Probleme i strepnje nemam. Da, upravo si, da. Pa, vidiš, šta je problem Amerike bilo? Podeljenost između protestanata i rimokatolika, znaš. I sad će oni to da izglade. Jedan od načina obračuna kako sa posljednjim... Kako će da izglade? Kako to misliš? Pa lepo, izgledat će jednostavno zašto papa to... Isto... Pa ne, jer rekao me, ekumena, a mena... Znaš šta je problem sa tom postavkom? Što u stvari problem Amerike nije podeljenost između katolika i protestanata, nego nemanja ni katolika ni protestanata. Jer ne znam da li si ti vidio na šta liče američke crkve, ovaj, kad se služe mise, one su prazne. Pa jedino su pune crkve dole, one male drvene, znaš, bele, koje su do skoro belci spaljivali sa sve crncima u njima. Znači, da. To su jedini još duhovni ljudi. Da Latino, od ta posla nema ništa. Jedino da, eto ti Latino, Latini, si malo. Pa onim. Da, oni se drže, ali nije samo to, pa čekaj i naš oni, narod. Ali oni moraš da, moraš da znaš da od njih nema ni 10% u američkom društvu. Znam da... To je zanemarljiva grupa. Zanemarljivi crnaca činjenac. Nema onoliko koliko... Pa crnaca ima oko 10-12%. Znam. U ukupnom broju stanovnika, znači isto malo, nego su oni toliko zastrašeni crncima da kad mi gledamo odavde... A u zatvorima je već proporcija nešto drugačija. Da. E, 90% zatvorske populacije crnci. Kume, da. Pa čisti. Da, mislim... Rade. Znači, papa je, ti je jedan sada spokesman globalni koji štiti materijalne interese. Ta industrija, nažalost, vere u kojoj se pretvorio Vatikan, u stvari gleda na koji najbolji način da zaštiti svoje materijalne interese. Gdje će, znaš, šta je šukrast? Pa, znaš šta je briga jednog bogatog čoveka sa enormnom količinom love? Pa jedina njegova briga kako da sačuva svoju lovu, odnosno da ostvari poziciju moći da neko ne dođe i ne otme mu isto. Da, njemu više ne treba. To je jedina briga pape i te ekipe. Negde sam pročitao neku analizu, ne mogu se sjetiti, možda vaseljanska ili ne znam, negde gde se govori o tome gde je prag znači materijalnih sredstava po jednoj porodici da bi ona u stvari bila zbrinuta, a da ne bude opterećena, razumeš, bogatstvom. Znači ono, da kažem, da već to ne postane u stvari, kako da kaže, strepnja briga. Šta kaže? Kaže oko 75.000 dolara godišnje.
Znači oko 6.000 i nešto dolara za četvoročlanu porodicu je dovoljno da se ima ono što je potrebno i da se živi relativno onako lagodno. To u, u, Bangla, u Bangladešu. U Americi. A u Bangladešu, koliko im treba u Bangladešu? Dovoljno je, dovoljno, dovoljno čovječe, je njima 100 dolara, verujte mi. Dnevno. To je civilizacija koja satire sve živo, potrošačka, to su ljudi koji proizvode najviše đubreta po glavi stanovnika, to znaš. Znam. A to je produkt neumerene potrošnje. Šta to znači na najbanalnijem primjeru? Pa to znači da on kupi leb i pola baci. Razumeš? I to ne baci, ne da nekom da pojede, nego ga baci. Pa otvori jedno pakovanje nečeg, ne pojede ga, otvara drugo. Šta ti misliš, šta bi na tu njihovu kalkulaciju od 60.000 godišnje rekla ovaj, četvrta ćerka nekog siromašnog trgovca iz Bangkoka? Koja ovaj, vjerojatno od svoje devete godine mora da radi kao prostitutka za debele, pijane, Francuze za i Amerikanci. Za te iste Amerikanci. Šta viš kad bi njoj neku rekao, e, sine, evo tebi 60.000 dolara. Pa vidi kao ne, kad bi njoj neko rekao, vidi, da ti kažem, a, nemam da ti dam tih 60.000 što je tvoj egzistencijski minimum, ali daću ti 45, znam da je to malo. Daću ti 45 i dođi kod mene u krilo. Šta bi rekao penzioner, brate, iz Surdulice? Da, koliko je njemu minimalno? Ovaj? Katastrofa. Pa jedno 12.000, a? Kako 20.000, brate? 12.000 dolara? Ne, brate, 12.000 dinara mjesečno. A, 12.000 dinara, pa to da. To moji previše da. Povučić, on je parazit. No, ali nema problema s manjićem. E, a to čekaj, reci ovaj, ti čekaj, meni šta ljudi. Ti misliš, pusti ti Vasiljensku Ameriku i staroga Papigone, šta ti misliš ovako o posjeti princa Charlesa i ovim našim oduševljenjem sa njegovom ja posjetom? Ja sam oduševljen. Pravoslavac čovječe, kažu da mu je neki neko od roditelja pravoslavan. Da. Fantastično, da, ja sam oduševljen. Da su mu apostoli ej, krsti se, čovječe, lično prijatelji. Sa desna na levo. Ko on? A da, kaže ali on će sutra da klanja za dva barela nafte. Krišom, znam, ali vidi, ti vidim. Ti smeteš da će da se izjasni ko pekinezer za 10 kila žutog. O čemu mi pričamo? Da. U Crnu Goru su za takve govorili bez guzice obraza i nema. Da. A čemu? Ono čovjek i ono ljudi. Čekaj, zamisli ti, da li bi ti pristao, evo ti sada. Evo, baš. Zamisli sada, evo, pravimo jednu dramatizaciju. Otkrio je, recimo, oni da ti neverovatno ličiš na engleskog prestolonaslednika i zamole te da uđeš u njegovu ulogu. Da li bi ti pristao da budeš engleski, da igraš tu ulogu, da igraš ulogu prestolonaslednika najomraženije, najprljavije, najpodmuklije zemlje na ovom zemljinom šaru koja je toliko nedaća zla izazvala, koje su milioni ubijene gladne dece u Aziji, Africi, Latinskoj Americi, koje su hiljade izazvanih ratova, unesrećenih ljudi. Da li bi ti želeo da budeš, recimo, komandant Kraljevskog ratnog vazduhoplovstva koje je bombardovalo Srbiju? I da li bi te pritom opravdavalo što se krstiš s ove na onu stranu? Ili ovo? Šta ti misliš to? Sad ću ti kažem, ček samo čas. Da pogledam ovaj moj rokovnik, da vidim koje su mi crne strane moje duše. Da ti kažem da li bi ili ne. Znaš, ako bi onu perverznu stranu zadovoljavao, možda bih bio. Ti pogledaš u čitap za sve. Da vidim, znaš, zavisi, mislim, možda ima vidiš, neke porive, onako, životinske. Hoću ti kažem kakav treba... Pa valjda treba koji stopa da kakav kažeš. Kakav treba da ne. Si čovjek... Da prihvatim. Pa da bi bio engleski princ. Da. Znači, kakve veze ima pri tome, da li ti je deda bio, ne znam šta. E, ali što preskoči Sarajevo, to mene interesuje. Ko? Pa Charles. Gluho, bilo nije valjda. Možda Gavrilo ima neke naslednike. Ne, bila je neka zezancija, kao preskočio je Sarajevo, zna kako u Sarajevo dočekuju prestolo naslednike. A gde je otišao on posle Beograda? Pa ne, bio je u Zagrebu. Pa je došao u Beograd. A gdje je otišao posle Beograda? A posle Beograda je otišao u Podgoricu pa u Prištinu. Ali kaže da je za u njegovu čast Podgorica ponovo tih dana nosila ime Titograd. Pa dobro. Natograd. Ljudi, a mi li je to, ne može. Ljudi, ima li veće pogibe evo, za našu nesretnu Crnu Goru? Šta smo dočekali? Evo i ja.
koji vučem delimično ovaj, odatle poreklo. Pa zamisli nesreće, pazi, glavni grad Crne Gore se 45 godina zvao po Austro-Ugarskom Cukfireru. Titograd, pazi, pa da li je to moguće? Ja nisam primetio. Mogu i Beograd da se zove. Zamisli, Titograd. A ne, ja zašto? Ja se ne sećam nešto da to Crnogorcima smetalo. Mislim, nekima jeste sigurno, ali većini nije. Pa dobro, bila je. Da, je, danas je bila. Grešiš, ali da li je smetalo? Hoću ti kažem da je taj proces uzeo maha. Nije čudo što se sad ovo dešava s Crnogorom. Odakle su se pojavili Montenegrini, odakle su se pojavili drugosrbijanci, odakle su se pojavili otpadnici svih vrsta, kako su se ta, kako su se namnožili, kako su mutirali, s čime su ih to prskali, pa je on u drugoj generaciji počeo da, da ljubi hrta među oči, za ove guslarske pesme, engleskom princu. Da. Da se zašeljava s engleskim princima. Ne, ali ova naša ekipa na ovom prijemu, stuju kakve su to oduševljene face, oni kad se kao s njim rukuju. Kao... Mediokriteti, bre. Koji su to kreteni, man? Koji su to kreteni? Pazi, opet, kako su ih probrali dobro, da niko, da ga niko bar u cevanicu ne šupnije. Ne, ima jedni hrabrosti, čovječe. Pa to je sistem okupa. Ti jednom kad te poroskribuju, to je kao u vreme infobiroa. Znaš, jednom ako te osude, ti si onda u bojkotu, ne, tebe evo, fe, nema. Pazi, znaš šta je još meni fenomen? E, izvini, ovaj, sad smo mi malo ovako, evo, ti si s nama u priči, pa evo. Ali ovaj fenomen zvani Miroslav Lazanski, čoveč. Aha. Si on je do pre mjesec dana, bre, pričao ko Rusiji, NATO, bombardovanje, užas, ološ i ovo ono. I sad zadnja izjava kao... Šta je rekao? Pa kao, nemojmo da budemo tako emotivni prema NATO jeste, bombardovanju, pa kao... Postoji realnost i realnost. Opet realnost. E, a ovo je mu ponudio, analisti SNS-a. Budimo realni. Daži analisti SNS-a. Pa znam, to je najmanja muka. Pa čekaj, ovo bre. Ovo sa NATO realnosti. Pa ko je ovdje lud, bre? A čekaj. A jao, majko. Dobro, Branimire, da te pitam ja, jesi ti gledao sinoć premijera? Premijera? Sačuvaj Bože, pa ja hoću da mentalno zdravlje da sačuvam, ja mislim, ne gledam ja to. Jesi ja gledao premijeru vas, ja vas pustim, ja vas pustim da se patite, posle čujem šta prepričate. Mene ja vama pa verujem. Nemoj, nemoj ljudi. Na nas da se ja ostaneš. Ja znači pusti samo vi nas, gledajte, mi nismo ja neka ovaj... Kako... Mi smo ti krajnje nepouzdani izvor, evo. Još bolje. Pa ti ne znaš u stvari, ti ne znaš u stvari za koga mi radimo, čoveč. Ali ne znate vi koji mi radimo u... koje ja korijenje imam. A. Mi radimo na odeljenju korisnih idiota. Jel vi znate da moj čača bio, znate da moj čača bio referent ovaj, za kulturu na Golom otoku, a? Čekaj, kao zaposleni ili kao čekaj, osuđeni? Mora da je zaslužio. Ma, on je da bio referent sa, mislim... Ono, sa slobodnjacima ili sa... Smotku i to, mislim. A šta, Sanotić Ale bio na Golom otoku, mislim, kao oficije, čuvar? Tamo. Da. Ne, nije bio, pa, kao čuvar, bio je na službi, da. Pa dobro, šta je, znate možda, možda ljudi, je čovjek verovao u to. Je, znate vi ljudi, da, on to pravda, ovaj, on to pravda, kaže, država je morala sebe da zaštiti. Vrlo interesantno. Čekaj, pa ti živ, ali on to iskreno, jeste, 93. Ali pazi, najveća fora u tome što stvarno u to iskreno veruje. Ja kaže, ljudi su tamo imali bre vojničku tablicu ishrane. Kaže, jeste, morali su nose kamenje. I sad pazi jednu stvarno anegdotu. Imali su tamo nekog, vjerojatno, bivšeg ustašu, nekog muslimana od 2 metra, razumeš? Veći od Šešelja i teži, razumeš? Ovo je dobro, ne znam da li je ovaj musliman, jel, Šešelj, ali ovo je bio musliman, jel? I kaže, ovaj, oni nose na onom tragaču, znaš, ono, kao nosilo, kamenje. Nose kamenje. A jeste, nose kamenje s jednog na drugo brdo pa nazad i šta, znaš šta su radili. I ovaj, međutim, čovjek neki slabiji nije mogu to da nosi i jednostavno je pao, znaš. I kaže, ma kao, a ne, kao vidi, ovaj neće zabušava. Kaže, uzmu žicu, brate, čovječe, uzmu jednu kamenčinu, onako jedno 30 kila i vežu mu čovječe preko one bluzice, razumijem, tu preko ključnih kosti, na leđe. Dobro, čovjek ali sada malo... misliš i kako te tata kažnjavao kad dobiješ kecu u školi? A dobro, nije, ne, pazi, interesantna stvar, nije bio kec u pitanju nikad. Nije kec. Ne. I petica isto ti se vata. Ne, pa nisi ja bio tako dobar kao vi. Ja bi postao u to slučaju voditelja i novinara. Da. Slušaj, dobre. Znaš šta je kod njega bila dobre, priča? Se, dobre, ispravna priča. Ćala je to dobro postupao. Ono zašto se dobile batije, ne, to je laž.
I to je potpuno ispravno. Ko je govorio, šta je laž, šta je istina? Nisam dobio nekad batine, recimo, za neke stvari, recimo možda i za loš ocenu i ovo ono, ali za laž, obavezno. Da. Da, dobro, čekaj, ovo sad malo liči ovo kao psihijatriška emisija, kao evo, sjedite na kauč, ispričajte nam o vašem detinjstvu. Neka malo, nema veze, bolje i to ono goli otok. Ne, pa svi treba da se prispitamo u principu šta smo i doživljali, mislim šta je, jel? Ali to hoće ti, da, kažem, i taj padne, razumeš, Baja, što mu je vezu kamen na leđa, ne može čovječ. Komu bre vezu kamen? I ovaj ga, jeste, padne, ovaj ga okrene na trbuh, razumeš, ovaj od... Da, iskoči na njega. Ne, kaže, jeste, bre, stvarno je ovo teško, kaže, ja sam umoran. Okrene ga na trbuh, čovječ, i sedne mu na kamen. Razumeš? Detalj, da ne zaboravimo, misle, šta su radili, to nam pričaš kao anegdotu. Razni roditelji i predsjednici. Što misliš da je to važno? Važno je. Zašto? Dok ne izumru komunisti i komunistička deca, ovo narodu bolje neće biti. Pod uslovom da uopšte narod zna ko je, šta je, gde ide. A zato vi služite tu da ga stalno postičete i postačinjete. Tako da vam hvala stvarno na vašem trudu. Hvala tebi. I ajde da to radimo mi nekako, da te snage umnožimo. Ja mislim da bi trebalo da se malo vidimo mi tog 27. Što da ne, šta će fali? Neće niko se... Mi dolazimo na sve žive proteste, mi smo ikonografije. Ajde, odlično. Odlično. Tako da ćeš nas uvek moći da vidiš što je. I uvek možemo da, ako ništa, možemo i Bogu da se pomolimo, da nereda ne bude, da nevolje ne bude. I ja mislim da je to dovoljno. Poznaćeš nas po koraku. Poznaćeš, dobro, lepo se ispričao smo, idemo sad jednu malu pauzicu. Paži, naravno, ajde, momci. Hvala ti, javi nam se opet, vidimo se eto u nedelju. Bravo, živo. Dobro, malo čuješ ti ove priče, goli otok. Pozdrav za Mariju Cvetković. Prevaspitavanje. Koja vidi ovde neke kauzalnosti sudbinske prirode u životu ovih koji su dobro. Pozdrav za Čedu koji nam se javio, koji nas je pozdravio. Vratit ćemo se malo golom otoku. Bilo ćemo, nemoj sad. Malo, da ga onako spomenemo. Golotočani, koja je to bila, brate, sektaško ideje. Muka. Pazi, oni su se sa pravim vernicima u svojim... Muka, brate. Razumeš, ovi ljudi koji su tu bili iz razloga korisnosti, da ne kažem lukreativnih razloga, jer izbjegavam te pogrdne strane reči, ovi koji su se našli iz razloga korisnosti u strukturi komunističke partije su iskoristili goli otok da se obračunaju sa vernicima. Pravim te ideje. Katastrofa, ne. I oni koji su stvarno verovali i koji su bili spremni da umru u teju, bili su prevaspitani. A ne, ali zamisli ljude... Postali su koristoljubivi. Zamisli ljude koji, na primjer, sad eto, pričaju o Jugoslaviji, kao o tom divnom snu SFRJ, kako je sve bilo sjajno, bajno, ono. A, na primjer, ono, obrišu činjenicu da je postojalo mesto kao što je Goli otok. Gde su ljudi nosili kamen sa jednog brda na drugo, koji god da je razlog, čoveče. U tom istom sistemu, gde si ti u Beogradu kao slušao Beatles-e, pio Coca-Colu i lupa mogo da ideš u Trst i ovamo i tamo, u isto vreme neki nesrećnik... Pa dobro, ne baš u isto vreme, manje više. Ali malo ranije. Manje više. Ali na osnovama tog sistema i te strahovlade, pa nije se to dešavalo samo na Golom otoku, pa ti si imao da su ljude... Da je ljude jeo mrak do 70. godina. Pa čoveče, ne da ih je jeo mrak. Pazi, Šešelj je dobio 8 godina zatvora ono prvom presudom zato što je širio neprijateljsku propagandu. A šta su mu našli? Neobjavljeni spis u aktašku. Koji nije ni štampo. I na osnovu to... Ali znaš, ja znam lično ljude koji su nastradali, od kojima se niko ne priča. Znaš ti koliko je egzekucija izvršeno? Pa imao si zakon o zaštiti imena i dela Josipa Broza Tita, da ti si, postoje verbalni delikt, da ti kažeš recimo, Tito nije u pravu. Ćao zdravo. To je, brate, ćao zdravo. Aj ti malo vam. Pazi, geneza srpske propasti. Oni su sve vreme, pazi, ja najviše srpskim komunistima zameram tu njihovu bedu, i tu njihovu duhovnu čamotinju, kad su oni dopustili i služili austrijskog kaplara 40 godina, koji im je faktički rasturio. Da ga niko nije produo, vrat. Nacionalni prostor koji je isfabrikovao 5 lažnih nacija na srpskom narodnom tkivu, vrat. Tako je.
gde Srbima uvalio, pazi, Srbi koji su izneli partizansku borbu kao i četničku, koji su činili gro. Evo ga Stojan. Da je njima, ovaj... E, sad kad idemo na pauzu, cvrć mi lojka, idemo Stojane, aj zdravo. Stojane, izvalili smo te, brate. Alo, Stojane. Naljutio se čovjek, nije sad sve. Pa šta kad si ga ugasio? A ugasio se? Pa, ajdemo da... A Stojane, ko? Pa ga zovemo kad se vrati. Ne, ne, ajde, ajde, nemoj, da bude nerešeno, brate. Čujemo nas, ali sa kašnjenjem, sad on, dok ovo priča, sad, sad crveni. Alo, Stojane. Glasnije, bre. Dobro večer. Jesi večero ti? Evo, radite ćemo, pozovemo posle pauze. Evo. Jesi večero ti drugi put? Pa šta je, Stojane, što si tako utihnuo? Pojačaj mikrofon, glasnije, bre, na Skype-u. Uuu, šta je ovo, i Čeda, i Rade. Sad svi zovu, svi zovu. Ne daj nam da idemo na pauzu. Čekajte ovo kad odemo. Alo, Stojane. Ili Goli Otok, rasplamso raz. Stojane. Stojane. Čujemo te. Sad, malo glasnije. Malo glasnije pričaj, brate. Pa ne znam što se događa. Tu si. Događa se da kad šapućeš, slabo te ljudi čuju. Pazi, to je čudno, ali dešava se. A nije da šapuće, nego mislim... E, vidiš kako možeš sada... Ti u stvari ležiš negde, mikrofon ti je malo potalje... Mrzelo te da se pomereš, priznaj. Provali smo te. Izvaljen si, Stojane. Ne, sedim, gledam vesti ove što su upravo stigle, ima samo još par minuta. Još samo par bombica za nas. Da, kažu da su upravo poletele, da je Pyongyang lansirao konačno. A zar nije ping-pong? Ping-pong je lansirao na Tongkyong. Vidim da si utučen, Stojane. Na što sve mi je ovo teško palo. Šta si, palo ti? Da. Vi da. Mladi ste vrlo interesantni ljudi. Da. Ja, pa je svijedno šta se deša sad, nova fabrikacija, novo s oproštenjem preseravanje danima. Ja imam utisak da neće na ovom stati. Ma, znaš šta, čitam sad na Facebooku kao fora i neki predviđa tamo da će ovi teroristički napadi da nateraju na ono konačno čipovanje, da nas čipuju kao ovce, znaš. Sve u cilju borbe protiv terorizma, da se to spreči za ubuduće, znaš. Normalno. Pa da, be. Normalno. Čip je najsigurniji, onda znamo kao gde si, znamo gde ste svi. Pa nije da, to da. Zbog kontrole, to je za nije bezbedno, staviš detetu čip. Ne moraš da ga gonješ, brate, gledaš na svom mobilnom telefonu, gde? Vučić je stavio dva čipa u sebi. Pa vidi, gledaš gde, on u parku, vidiš kreće neko nepočinstvo, ti samo klikneš jedno dugme, njega blaga struja opali. Restartuješ ga. Resetuješ ga. Dođi na punjač. Reče Stojan Zorani, ali ona odjezdi autoputem. Dođi na charging. Kaži, brate. Kaži, slobodno. Možda, kako da kažem, po pitanju ovog terorističkog napada, znaš, ja razumijem da ti mene doživljavaš kao manijaka i budalu. Nemoj tako grubo da se šališ. Nemam nikakvih osjećanja po pitanju ovih njihovih... Ej, nemam ni ja, pa ja to pričam, ja sam se tero, stvarno da se sekiram, ali nemam. Ne, hoću da ti kažem, ne radujem se ja ovom, razumeš? Pa ne radujem se ni ja. Jednostavno... Šta trije si nešto, šta je to? Stvarno se ne radi. Samo 30. Ne zajebavajte se, bre, sa žrtvama, bre, vas dvojica, bre. A da, moramo se ozbiljiti. A da, imamo pijeteta prema njima. Nemojte zajebavati. Kaže, kako je rekao Čvorovi za onog brkuje? Ne znam, ne sjećam se. Ubio ih je. A, da, malo. Kako ne znam. Šalim se, stvarno. Žao mi obični ljudi, ali da treba da... Da im zaigra mečka, treba, brate. A jeli, brate, jer to 99. ja i ti nismo bili obični ljudi, tamo one što su... Pa dobro, ne treba mi da budemo kao oni. Meni je stvarno žao običnih ljudi, malih običnih ljudi. Ali, znaš šta, i ti mali obični ljudi, oni mučenici su svoje male obične živote na mali obični način ugradili u tu imperiju zla. Tako da... A koga jebe, bre, boli me dupe čoveče. Ili kad se prevede i narodski... Razmisli, da. Može i tako, kao što ti rekao. Da, šta ti meni mali, pa ti si tamo tu svoju vladu, glasao si za nju, trpiš je, gledaš kako po celom svetu divlja, radi svašta, izaziva rat. Pa da. I sad ću ja kao imam samilosti za tebe. Pa nemaju oni, ali ajde budi i objektivan. Misliš da onaj prosječan
Belgijanac ima informacija i zna šta zaista radi. Njegova vlada putem NATO strukture. Ako nema, dužan si po zakonu da se interesuje. Ej, čuj, dužan je da se interesuje. To pa je, ne... kaže, pa kaže, to je kao ostala marva. Jer Eliraja, Turci su to zaveli, taj odnos prema... Eliraja kaže kao ostala marva. Razumeš, kako je on dužan? Gde je dužan kad je ceo... Šta je dužna ona krava? Čoveka, šta je dužna ona krava što daje mleko, po vas znam. Kad je vezana tamo na onaj boks. Čoveče, jel ti to ne znaš kao Belgija u Kongu, šta je 60-ih, koliko ih je... Pa gde, pa ne samo u Kongu, pa pobila ih je bre... Pa naravno, ali oni imaju taj kult, razumeš, sebičnosti, taj kult materijalnosti, taj njihov protestantski, ovaj, znači namicanja tih materijalnih dobara i žmurenja na nepočinstva koja idu u ovaj... Pa, ako mene pitaš... Na, šta bih ja lično voleo da se dogodilo? Ti bi voleo da je bilo u Londonu, znam. Ne, dobro, pazi, može to, ali pazi, ne znam da li se sećite vas dvojica onoga što se u Beirutu 83. razneo kamionom u kasarni marinaca sa 250. Znam, sećam se, taj je... E, taj se Bogu odužio i srpstvo. Jest. Taj je uradio pravu stvar, taj je Gruno. Znači, moram sad izgooglati kako sad ovo što izjavljujemo, mislim... Ograđujemo se sami od sebe, evo, niđe učuto. Ja nisam odavljeno. Nemoš da veruje, vrate, da ja i ti ovo radimo putem ali, masne pazi, molim biologije. Te, pazi, molim te, pre dve godine američki apelacioni sud donosi presudu po kojoj Iran mora da isplati milionske odštete žrtvama napada u Beirutu iz 83. Pa da. Pa gde je njihova besramnost, nema granica. Ono. Čekaj, ja bi sad samo utrčao ovdje klizići, čoveče. Kako je to moguće da od 99. pa na ovamo nijedna vlast ne spominje isplaćivanje ratne odštete zbog NATO agresije bez odobrenja Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija? To bi trebalo, tu bi priču trebalo intenzivirati, čovjek. To su bre stotine milijardi. Treba ih pitati, te da li, su pare, bre. Da li mislite, pazi, na pitanje logično da im kažeš da li mislite da treba da zahtevamo dogovor, evo, da bude nešto što nije ovaj imperativ, nego da kaže, da li smatrate da postići dogovor sa vašim zapadnim partnerima, da nam refundiraju štetu izazvanu. Da, dajte nam sad 10 godina po 10 milijardi. I da se prebijemo oko ovih dugova, što smo mi dužni u osjećanju. Ne, ovo je danas tapše ovako, Vučiće grli, opet smače se, ona šuga, ona s ovim, a ovaj mu kaže, treba spustiti loptu oko Kosova, kaže. Kaže na niskog posta, kaže. Kao što ja vi malo opet ne spustite loptu oko Kosova. Jel. Ali pazi ovo, čoveče. Koje će pare meni da plate kao čoveku i Srbinu i ta njihova očeta, to što mi zemlja uranijuma zagađena za narednih 500 miliona godina, kad je vreme polu raspada uranijuma. To tek da se obračuna, razumeš? Vidi da ti kažem, postoji i tu metodologija čišćenja, sanacije terena. Evo da pozdravimo među vremenom ljude koji su se nam se javili, nek nam se jave posle pauze, to su Zoran Gutović i Bojan Mladenović. I rade nas ove, naše neke slušalce i tako dalje. Izvoli Stojane, hoću da kažem da naravno da treba da im naplatimo odštetu. Bez obzira što to u suštini ne može da se naplati, realno, je li tako? A da. Ali da ne, to ne znači da treba to da im oprostimo, složit ćeš se. Ma pazi, ti sad Ameriku, evo, uzet ću ti primjer kad sam pre nekih, sad ću ti kažem, 22-3 godine gledao jednog američkog oficira čiji je sin službovao u Vijetnamu zajedno sa njim, znaš. I od upotreba agensa Orange koji, znaš što je... Da, što su bacali tamo po džunglu, da. Naranđasti prah koji se zaprašuje džungla da uništi vegetaciju. Yes. Njegov sin dobije rak limfnih žlezda i umre, razumeš? Pa da, to je bilo masovno, da. E, pazi, ja sam se lečio toga. E, ovaj, i mogu ti reći, lek koji sam primao za to je bio narandžasti neki prah od koga, ono, ludlu povraća se 12 sati bez prstaka, znaš. Ovaj, hoće ti kažem da su mu rekli u Pentagonu nemoj da si slučajno pokrenuo putem suda odštetu pitanje oko toga da ti se plati zbog tog što je sin umro zbog upotrebe agent za oranže i to, znaš. Nije smeo, jednostavno... Pa šta to znači nije smeo? Šta je imao da izgubi? To je priča kukavičluka. Ovaj,
Evo, šta ću da kažem, šta nije smeo, ubili mu sina, a on nije smeo, šta je čuvao? A, otkud znam, šta znaš? A, šta ću ti kažem, znači, ako ne cenimo mi kao narod sebe, mi ne treba da idemo u konfrontaciju sa nekim, mi treba da kažemo, ljudi, koji je smisao da mi vama otplaćujemo rate kredita kad vi nama dođete za ratnu odštetu? Samo nemoj da ponovo potežemo priču o real politici. Pazi, ali zamisli ako Amerika kad bi morala hipotetički ovako sad. Pa ne, neće ona moći, kako nestaš, ja najmam iluzije da oni bi odbili da nam daju, ne bi mi nikad mogli to da naplatimo. Ali oni, ali bi ti njih blokirao s njihovim kontra zahtjevima prema nama. Ti kaže, znam ja to. Znači ti ne, vi nama ne plaćate ratnu štetu, nemojte ništa da nas pitate u vezi Kosova, u vezi kredita vaših. To samo kad čutite. Bi sve to vladala pravda, razumeš? Ali ma ne, kad bi vladala pravda, kad bi vladala sloboda. Znači, kad bi vladala sloboda, sloboda košta. Ne možeš... Ko će Ameriku da natera, ne samo nama, nego pazi koliko su imali intervencija od Vijetnama do danas. Kad bi svakom plaćali ratnu odštetu, pa oni čoveč ne bi... Dobre, ne treba da im, vam ja da nam oni neće platiti ratnu odštetu, nego zašto bi mi njima plaćali njihove lihvarske kredite? Pa, eto, Srbija brate. I ova ovakva kakva je, ljudi zaboravljaju. Mi 4,5 koliko beše milijardi dolara godišnje dajemo na otplatu kamata i kredita. Ti znaš da sam ja od juna 2012. konstantno pod kreditom? Ma znam, ono, tvoje priče si. Znači, prvo od... Allah se uvali, ha? Znači, od plate koja je, da kažem, 29.000 ti roknu od 12 do 15.000. Pa koliko još imaš to kredit? A imam, boga mi, imam još 320.000 tu nego. 320.000? Da. A čekaj, a ti ono beš imaš oba bubrega. Dajmo razgovarati bis. Šalim se, daleko bilo, da. Ne, mislim, radim dva posla. Šta misliš, da si mislio ne bi uzao taj kredit? A nije, isplati se ovo što sam uradio, znaš. Isplati se. Bog zdravlja se isplati, inače A da, ti si to, da, upravo si. Reci ti meni kako si, jesi ti dobro to, je li to sve okej? Okay? Pa kako mogu kao Srbin da budem dobro, znači, u ovoj zemlji? E, pa dobro, to je ovako generalno. Osjećam psihički pritisak, znači, postupit ću kao Charles Whitman, 60. na tornju u Austinu, uzet ću snajper i... Ali ti lepo maštaš, a? Sjećaš se onog filma, Da, gledao sam, da. Toranj. Da. Kad se popao i počeo mahinalno da ih koka je. Kako se zvaše, Charles Whitman, jeste? Da. Dobar film, sjećam ga se kao dete. Da, pa nema, znaš šta, kažem ti, ovdje je velika kriza, ovo je epohalna, civilizacijska kriza, ovo nije, mi ovdje često to svodimo neku našu lokalnu krizu. Znači, nalazimo se u epohalnoj civilizacijskoj krizi čitave jedne zapadne imperije tog kulturnog modela, koja ima u našem primjeru neke dodatke samo nama svojstvene. Mi smo uzgred imali tu komunističko-titoističku strahovladu i naslage te i rata. I to nam je i dobro, u stvari, da smo se kroz tu muku i stradanje malo i urazumili. Imamo iskustvo, pojmili smo taj sistem u svoj... Misliš da smo razumili? Pa, pazi, narodu je jasno šta je NATO pakt i Evropska unija, složit ćeš se. Ali ovdje sad još uvijek dominantno osjećanje straha od konfrontacije sa njima. Znači, ovdje nema nikakvog oduševljenja za Evropsku uniju, to je svima jasno. Pazi, ti imaš, znači, Evropskoj uniji da bi postojala potrebno je oduševljenje podanika. Znači, htenje. Pazi, da je stvarno taj demokratski lažni princip da ga oni poštuju, onda bi oni shvatili da nema oduševljenja naroda za Evropsku uniju, nego da postoji samo strah od suprotstavljanja toj ideji. Je li tako? Pa dobro. To je već nešto, to je već odlika nekog ko je shvatio šta je Evropska unija. Ovde više niko ne pričao veličanstvo Evropske unije bez male glupe plaćenika koji sami ne veruju. Kakva Evropska unija, čovječe, od večeras pa sad nadalje, ja mislim u večnost, dok se nešto stvarno suštinski ne promeni u poimanju života svih ljudi, Evropska unija je čao, doviđenja, slobode u Evropskoj uniji, čao. To će biti jedan policijski čas, čovječe. Ljudi će biti zaustavljani na ulici trkeljisama, kola,
pretresi gajbi, zaustavljanje sumnjivih Arapa, crnaca i ostalih obojenih pripadnika, razumeš, svih živih nacionalnih manjina. To je kraj. Znači, Amerika je uspjela u svojoj nameri, destabilizovala je totalno Evropu, uništila je sve, sve što je moglo da ide u napred. Znači, njima, je, njima se crno piše, čovjek. Mi kao narod, kad pogledam, od svih naroda Evrope, pa čoveče, ja mislim, dobro, Ruse ne smiju, ali od svih malih naroda Evrope nas su načepili ovako cokulom žestoko. Nijedan narod nije pritegnut onako prišrekljen kao mi. Pa slušaj, nijedan narod im nije pružio otpor kao mi. Nisu oni nas dočepili tek tako, nego su oni nama podastrali svoj program budućeg nastupanja prilikom raspada Jugoslavije i Srbi nisu hteli da prihvate to. Srbi su hteli da isteraju pravdu, istinu, i onda su bili načepljeni. Ali zadnjih 15-16 godina... Pa isto, ne, pazi, imaš vlast i sada, narod koji je dalje nepoćudan po njihovim mjerima. Melju nas sad ovim mekanim metodama u želji. Evo, da pozdrav, nas, eto, pozdrav za Slavicu Ivković, koja su međuvremeno javila, ima komentar, kaže, ja, momci, palata Albanije obojena bojama rumunske zastave. Pa oni ne znaju ni kako izgleda belgijske zastave. Možda im ne valja ovaj reflektor. A... U Rumuniji se žalili, kaže, slute. Čuti, možda će i u Bukureštu nešto da bude. Jao. Koja je ovo? Ajde, uvati me neki nezdrž, ajde zapalimo po jednu. Mislim, ajde, ja da vas, zapalim, a ti da popiješ vinjak. Ajde, kako, nemoj tako, nemoj. Ne, samo ti priča, izvoli, Stojane. Znači, pa, tako, šta kažeš, uznemirio si se, a? Da ti kažem. Treseš. Nemam osjećanja za njih, znači više bih voleo da se nama nešto lepo dogodimo kao narodu nego što pa, s njima rizu. Ma hvala Bogu, hvala Bogu. Pa, pazi, ti u stvari imaš pravu emociju. Ja kad prebacim na ove televizijske kanale, ove si provalio da svi pevaju, brate. Pucaju od sreće, grle se, ljube. To je ta neka napadna sreća koja mi utiče na mozak. Da, ono mezetluk na stolovima, znaš, sve ono dominiraju one face, ono tipa Radoš Bajić i ekipa, znaš, onaj Đuša, Đoša. Da, ma to su sve emisije, neka napadna veselost, bukvalno vidim da je veštački proizvedena ta napadna. Da, neka seljačka, kao na primjer ona jedna vična ona seljačka svadba pod šatorom. Eto, tako mi izgleda. Kao da sam u nekoj beskrajnoj, onoj, najgoroj, mogućoj, onoj, nightmare svadbi na nekom... Evo, Niđo, znaš kako se ja osjećam? Jesi kad igrao video igru Limbo? Nisam, ne igram uopšte video igru. E, znaš šta je Limbo? E, pa pretpostavljam da to liči na to, brate. Predvor je pakla. Znači, tam te ovo božanstvo... Znaš, ono, priču mi je teča, on je, ono... Svirao je tih svadbi, muzičar je stvarno i ima tog iskustva i kaže u jednoj svadbi tu negde da li je bila zaklopača ili nešto, ono, došli su ujutru i onda su ih, kaže, prvo stavili na traktor pa su ih vozili kroz cijelo selo, razumeš, da sviraju. Tako je počelo, a trajalo je dva dana, na primjer, tek preksutra ujutru su ih pustili, razumeš, da Da siđu s drveta. Da, bre. E, na to mi Srbija, popali, znači, mnogo mi je dobro kad mi ti kažeš, brate, zabrinut sam, loše se osjećam, to su zdrave emocije, znači, to još znači da ti nije mozak obrisan, razumem? A ovo sve ostalo mi, kažem ti, liči na jednu beskrajnu svadbu pod šatorom. Užas. Ma treba zaista biti jak duh u današnjim vremenima da ostaneš ono... Pod šatorom CNN-a. Da. Pod šatorom CNN-a. A kad pomenu svadbu, Ženiš se. I pa to, evo, u subotu ako ne bude padla kiša. 2010. godine došli svatovi da vode mladu, tu negde na brdu iznad Užice, znaš. I sad... Trubači sviraju ispred kuće, izađe ti čovjek ispod šatre i znaš šta uradi? Zafrljači zelenu ofanzivnu u avliju među trubače. Brate, ne znam, 15 ranjenih, srećom niko nije poginuo. Čuj to, kao pogodila ga pesma, šta? A što je to uradio, znali se? Baci kašikar. Pa to, nisam mogao da vjerujem. Da, to ta...
To je, be, pa to je taj moment. Ne, zelena je, da ti kažem, Stojane, zelena je defanzivna. Ne, ne, zelena je ofanzivna, crna je... Ne, Stojane, vidi da ti kažem, pošto sam ja to apsolvirao, odmah da ti kažem, nisi u pravu, zelena je defanzivna. Uvek se jače bombe bacaju defanzivne, znači kad se povlačiš, odaljuješ se od dejstva eksploziva, a kad napadaš, ideš ka dejstvu eksploziva, baciš je ispred sebe. Tako da nemoj da ti ponavljam. Ne, bio sam na taktičkoj obuci, specijalni. To već ne bi mogli bi da ponavljam. Ne, to tako, znaju ovi slušalci koji su bili, kolege, javite se, nemojte sada dolazi ovaj stručan. Trebalo bi da je crna, zelena, da je crna defanzivna, ne, da ranjava. Da ne, crna je ofanzivna. A zelena da ubija. Slušaj, kaže, iz praktičnih razloga. A to kao u praksi. Ja mogu da ti vidjeti kako je... Znaš, kad dođeš, treba da je ubaciš kroz prozor i da uletiš u tu prostoriju posle, ne ubacuješ defanzivnu, ubacuješ ofanzivnu kašikaru crnu, onu, koja je plastična, ima kuglice, brate. A ova defanzivna ostaviš i šturaš, odatle bežiš, brate. Ne znam, Stojane, hoćemo da sledeću emisiju da proveri. Ovi koji znaju, oni znaju je. Čekaj, ali, Veljo, ajde, kaži mi ovako. Pošto sam ja onako usamljenik uz kompjuter i fanatik za oružje, može da me zamisliš kakav sam. Opa, ti si idealan za našu, a? Ti si idealan za našu organizaciju. Mi tebi treba poverimo jedan zadatak, ozbiljno. Koja ti je omiljena automatska puška? Pa koja, brate, ko da ih imam, koja AK-47? Koja, s kojom smo se rodili? Pa dobro, mislim, šta znam, ja ono imam časopise, skupljam od 89. Prva ljubav zaborava. Ja sam praktičar, s ovom sam rukovo, brate, i poznajem je. A ove druge ovako iz zeka iz daleke. Da. Ova je moja. Po meni sve što je ispod 7,62 puta 39 ne zaslužuje pažnje. Ma koliko lepo i pouzdano bilo. Evo vidiš, sad hoće da nas prebaci na ovo neparno NATO-vsko oružje. Pa to je sranje, brate, pa to je, evo, znaš ti koliko će to da košta na prvo mesto, prvo to je nemoguće. Neće to da košta, nećemo mi da uđemo u NATO, nikad. Pa dobro, to ti kažem, evo, gledam sada vojna parada 2014. Užicu, nose ove zastavine nove M21 u kalibru 5.56. To je kalibar jako, jako precizan, ali... U balističkom smislu nije za ruralne uslove. Nije human. Nije human, to svakako. Taj kad pogodi, on šeta, brat. Pa, kad pogodi mali, on šeta i cepa organizam. Ovaj kad grune, brate, on ovaj te naš je sastavi. Dobar da ih nanižeš ko ražnjiće. Pa, na primer, ona u drugom svjetskom ratu, američka garand puška je zabeleženo da je na Pacifiku jednim metkom tri Japanca ubila, na primjer, desilo se. Ej, Japanci se ove guraju, brate. A i mršav je otprilike. Stojano, će ti nas pustiti dolje, možda tu pauzu, brate. A ne, ovo je tek bilo zagrevanje, sam sledi sveća smena. Znaš, kad smo najavili pauzu, kasni stream, koliko kasni stream? Evo, 20 sekundi. 20 sekundi, pa da. Aha. Ne, Goli otok je bio, ja mislim, inicijalna kapita. Vratit ćemo se s otoku. Javili su nam se ljudi u vezi Golog otoka. Evo sad, posle pauze, javi nam se ti opet. Pa velika, mračna. A samo da ti kažem, ima neki aforizam, 95. sam ga čitao, neki tu iz Užica. Sad nešto je napadao Milošević, SPS, i kaže: crvena ih duša boli što nemaju otok Goli. Baš ih boli otok Goli, misli se na ono. Pa eto, to je to. Da, crveni gas. Veljo, kako bi Zorana legla na Goli otok? Vrate, ona bi sama priložila sebe. Na oltar. Na oltar revolucije. Oltar otečastva. Ja gledao sam je jutro s jutarnjim programom. Znači, lepo ti je počeo da... Pa, nešto... kaže tebi Stojane Bojan Mladenović, Stojane, ti si za Thompson onog američkog 45 kalibar i svaki 11 metak. Ima lošu balistiku jer ako pucaš na 300 metara iz njega na 150 metara odstupa 2 metra od prvolinijski 8. Evo, potvrđuje moju priču Bojan, razume se, kaže zelena defanziva. Ne bih se smio okladiti. Nemoj da se, ja se ne kladim, ja ovo znam, provereno, kažem ti. Dobro je. E, ljudi, izvinite što sam vas marao, odog napravi multivitamina. Davno je to bilo, ali se sećam. Ajde, idemo. Ej, slušaj, pa ja nisam pozdravio Gogija, jevo ti. Evo, mi ovo... Ej, a on se umusio, evo sad se nasmeje. Sad će za tebe da pusti ovo... Ustoje na sumlje, Gorane. Sad pusti. Aj, zdravo. Aj, živio. Aj, zdravo.
Idemo na jednu malu pauzicu i tu smo s vama za desetak minuta. Javite se, vi koji ste pokušavali da ne zabijete. Da vidimo je lopanđu Da, da, da. Evo, pozdrav za slušalci koji su se umeđu vremenu javili. Opet smo tu sa vama. Naš slušalac Preradović šalje nam jedan mali izvod o tome. Kaže, Kinshasa horor. Belgijski kralj, Leopold II, koji živeo tokom 24. 20. veka, ubio je čak 10 miliona ljudi u Afričkoj državi Kongo. Da, ne vjerujem baš da je 10 miliona, ali nikada nije kažnjen za te zločine. Da, sad to je. Mnogi su čuli za tog čovjeka koji je mučki drugom kolonizija i izrabljivao jedan narod njegovu vlast. To smo čuli. Ređivo bičvanje, odsecanje ruku i nogu starcima, ženama ili djeci ako ne uspiju da proizvedu dovoljno dobara na njegovim plantažima. Mnogi od njih ubijao je bez okolišnje. Desetine nesrećnika svakodnevno umiralo i od izgladnjivanja i teških bolesti. Kurir, 24. Kolonijalno, godine. Izvod. Kolonijalno nasledje. Pa to su oni, da. Viš. To su ovi s kojima mi treba da budemo ortaci. To je nikad nikad o tome nisu pričali otvoreno. Kad su se oni suočili sa svojom prošlošću? Pa evo sad se suočavaju sa svojom prošlošću. Kad će ti stvarno, evo ti to isti ovdje kod nas, opet da se suoči sa svojom prošlošću? Pa evo ja opet kažem, eto taj fenomen Golog otoka, čovječe, da su se ljudi pravili da tako nešto ne postoji, da se i dan danas prave da ili tako nešto... Ili kao drug Tito nije znao za postojanje Golog otoka. Da, zamisli. To je najgore, da, to je najsramnije. Zamisli ti to. Čuo sam razne budalaštine, ali to je najsramnije koje uvek se ponovo iznenadim. Ne, ali onda suštinski kad pogledaš, koja je razlika između SFRJ i Kambodže Pola Pota? Nikakva, čovječa. Pa nikakva. Ne zašto, samo zato što je ovdje Čopavi Kaplar gurao malo više dolara u bulju s oproštenjem. Pa igrao je na dve konzumentima, stolice, je. Radio i sa Lenima. Nije, prodali su se ljudi, bre, za odlazak na more, razumeš, za banalne stvari, za višak. Razumeš, imao je on 10 godina dobio višak. A pazi, to je trajalo 10 godina, su se godrirali sa kreditima. I zbog 10 godina viška prodao je otadžbenu, razumeš? I čuto o svim komunističkim nepočinstvima. O rasturanju srpskog narodnog tkiva, o formiranju autonomnih pokrajina, o ustavu iz 74. Čuto je zašto, brate, išao je u svoje odmaralište, firma mu dala 10 dana. E. Razumeš? Ne, mnogo su jaki sistemi. Ljudi se jednostavno, ti prvi koji krenu da se bune, njih eto strpaju odmah, razumeš, na prevaspitavanje, na pranje. Naravučenije, nije svaka buna pametna. Znači ti moraš da stvoriš kapacitet da bi se pobunio. Znači, šta znači ti ako se pobuniš, a tvoja je pobuna suluda i može da bude u korist neprijatelju u smislu da ti mobilišeš onaj najaktivniji deo koji oni pobiju, i posle vladaju efikasno po 20-30 godina. Evo, o tome se radi, čovjek. Znači, ti moraš da stvoriš strukturu koja ima makar jedan šanse promila da uspe. E, ali evo nismo spomenuli jednu stvar, sad mi pade na pamet. Evo, pre par dana što se ovaj čovjek digao u vazduh u onoj pekari. Da. Kakve se to stvari dešavaju u srpskom narodu? Šta se to dešava da čovjek uđe u pekaru sa bombom i kaže ljudima, aj, izađite i digni se u vazduh? Šta treba? Pa ja koliko sam skontao, šta treba mi kao, eto... Neki lečeni narkoman bio ovaj. Pa, da ti kažem, ljudi su unesrećeni ovde. Stalno se vraćamo na taj smisao, znači terapija smisla. Imati smisao i postojanje, to je čak i onaj Jevrej logoraš uvek spomenuo ono šta mu je uspelo da preživi logor, znači nalazi smisao svog postojanja. Ovdje su ljudi prvo, znači, nemaju besmisao i onda mnogi beže u narkomaniju koja im se nudi kao instant rješenje. Da, zašto on beži? Beži od besmisla. Što bi on živeo? Znači, što bi on ustajao, radio ovo, ono? Zašto bi to sve cimos? Dobro večer. Dobro večer, pomože Bog. Dobro večer. Mi se dobri. Evo, trudimo se sad koliko smo dobri. Dobro, dobro. Čim vas slušaju, čim je toliko guža, znači jeste dobri. Trudimo se. Evo ovako, ja ću kratko drugi put se javljam kod vas, redovno slušam, mislim. Hvala. Redova na javljanju. Ajde, prvo odmah ću da kažem ovo za Goli otok, jel? Kakav ja Srbim bio kad ne bi imao stavi mišljenje o svemu tome. Šta mogu da kažem, znači,
srpska posla, gde je Srbin Srbina hvatao, vodio neko mesto, mučio i na mnoga jada i muke nagonio. Mislim, to je tuga za nas sami, jel? Mislim, ja i ne volim toga da pominjem i da se sjećam toga. Tako da, naša sramota, ništa drugo ne mogu da kažem. Onako, baš nas lepo opisuje taj Goli otok na Srbe. A znaš šta, ja ne bih to karakterisao kao nas Srbe, zato što ljudi koji su učestvali u tome su prethodno ispraznili sebe od sadržaja srpstva. To su neki puki internacionalisti koji više nisu bili ni to, nego su bili jednostavno slepi poslušnici Tita i njegove klike. Znači, ljudi koji su odustali, pazi, strukturalno, 46. 7. godine ljudi su veličali Staljina više nego Tita. U svim strukturama te iste partije, znači u svakoj kancelariji te iste partije, u svakoj zgradi bila je okačena Staljinova slika i oni su, mnogi njihovi drugovi su poginuli u ratu sa Staljinovim imenom na ustama. I onda je traženo od nekoga da izmeni svoj stav, da ga revidira zbog rezolucije Informbirova na način da se odrekne svega u što je verovao. I oni koji su bili spremni, kažem ti, da faktički svoja uverenja stave na stranu iz razloga korisnosti, lukreativnosti, koji su pristali uz austrijskog kaplara, oni su sebe morali da isprazne od onih sadržaja srpstva koja je ipak nosila u sebi i čojstvo, junaštvo i tako dalje. Znači, oni su otpali tog trenutka od živog tkiva ovog naroda. I ja njih ne smatram deo ovoga naroda i tako i odnosim se prema njim. Znači, oni koji su služili tog demonskog mesiju Josipa Broza na takav prljav način da su bili spremni da ubiju svoga brata, svoga prijatelja, rođaka, nepoznatog čoveka samo zato što je posumljao lik i delo druga Tita. Imao sam prilike da živim sa savremenicima, jel? I jedan od njih je bio i moj pokojni deda, koji je 17. godište, i sad ovako malo ću preletim ukratko, jel, koji je služio u Kraljevoj gardi, kad je naravno izbio rat, on je se javio gde drugde nego u taj ravnogorski pokret i otišao sa četnicima, tako. I onda, krajem 43. početkom 44. uhapse mu brata, i on je morao da se vrati da mu brata ne bi ubili. Ali tog trenutka kada je se vratio iz rata, on je skinuo uniformu i rekao, za mene je rat završen. Znači, kad mi dođu na kućni prag, ja ću se tad braniti, za ostalo više ne zanima. I brat je preživeo i on je preživao i sve tako prošlo do 70. neke godine, kad je sazvan zbor u mesnoj zajednici, pošto je on bio čovek koji ne je ideologija zanimala, nego je zanimao svoj narod i da brani kućni prag i svoj zemlji. On i jedan još rođak su spasili jedan broj partizana da ih ne bi ubio neki samozvani vojvoda, jel? Odnosno, to su bili ljudi, komšije naše, nebitno da, kome su pripadali i šta je bilo, jel? I onda neko od njih ga je predložio 70. neke godine da on dobije boračku penziju. I to je čovjek koji je otišao na zbor i kad su pitao je o čemu se radi ovdje, oni rekli, pa kao, mi smo ovdje sazvali vas da bi dobili penzije. On je pitao, kaže, koji ste vi? Kaže, pa mi smo Komunistička partija Jugoslavije. Kaže, a ne, kaže, ja vašu penziju neću, ja se za vas nisam borio. To su posljedice, posle toga je ogromne posljedice moja kuća imala i trpela i tako dalje. Znači, nismo zaglavili na Goli otok, ali su opet Srbi nas kinjili. Znači, kinjili su te neke komšije i tako dalje, razumijete? Znači, tako da, opet još jedna dobrodošljenja, tako sedeo sam sa tim ljudima, voleo sam da slušam njihove priče iz rata jednih i drugih. Znači, sedeli su zajedno i koji su bili u partizanima, koji su bili u četnicima. Pa oni povade lugere, daju meni da ja čistim te lugere i ja onako rastem kao klinac, slušam njihove priče, čemu pričaju. I sad umro je taj jedan njihov, ajde da kažem, drugar, prijatelj, jel? I idu na sahranu, međutim, taj jedan udbaš je išao na sahranu, pošto iz tog sela i komšija tog čoveku koji je umro. I sad oni idu i sad provociraju ga, ne može miran da je naš narod, i provociraju ga, kad su prolazili pored groblja, pitali ga kao, koliko je ovdje kao tvojih?
A ovaj opet malo inteligentan, jel, pametan čovjek je rekao, kaže, isto koliko i vaši. I onda su ovi skočili, kako, kao isto koliko i vaši. Jer ja sam došao ovdje na vašu intervenciju. Na to što si ti prijavio tvoj komšiju. Ja nisam krenuo sam iz grada da dođem ovdje a provjeri šta se dešava. Nego neko od vas prijavio tog čovjeka i onda sam ja, kaže, intervencija. Tako da, svakakvi smo. Znači, ja narod kao narod moj volim, znači takav kakav je sa svim vrlinama i manama, ali mislim da te neke stvari tako ovaj ne idu baš u prilog, jel? Ali, naravno, pa nismo mi, daleko smo mi od idealnog, ovaj. Ali mi takvi kakvi smo, ipak uspevamo. Ipak cijamo, je, u odnosu pa ne, ali ipak taj narod, dajmo sad da se vratimo u genezu, eto i tog nesretnog građanskog rata, koji nam je ubačen, indukovan sa strane. On nije bio svojstvo ovoga naroda, nego je došla jedna organizacija koja se zvala komunistička i zlobotrebila... Dobro, organizovana organizacija. Razumeš, zlobotrebila odnos srpskog naroda prema okupatoru svih boja i stavila se na čelo, faktički. Pazi, oni to čak i kažu time, baš tim rečima, kažu, stavili se na čelo narodnog otpora. To znači, otpor je postojao sam po sebi. Taj narod je bio toliko sposoban da produkuje dva otpora, dok evo naše komšije prve, šta oni da kažu? Oni su bili složni u zlu, šta oni da kažu, oni koji su imali logore za našu decu? Šta oni da kažu koji su sa stotine hiljada njih dočekalo u Zagrebu Hitlera? Sa cvećem tenkove okupatorske. Šta oni da kažu koji su svakoj sili se priklonili? Šta oni da kažu? Pa eto. Mi treba da budemo kritični prema sebi. Mi treba da budemo zahtevni prema sebi, jer mi možemo bolje i sve. Ali ne treba da budemo i prestrogi, jer mi smo kakvi smo, da smo ipak opstojavamo, eto, u ovoj našoj, imamo tu ludu ideju da možemo da budemo slobodni i nezavisni. Pazi, to je sa stanovišta globalista, stvarno suluda ideja. Mislim da se oni smeju da je to izražaj neke naše nedozrelosti i tako dalje, da kažu, dakle vam uopšte ideja da možda imate nezavisnost. Da, zato i planiraju da nas satru ovako ili onako. Gledajte ovako, ja trenutno živim i radim u Kanadi, tako da o svojoj zemlji ovdje pričam sve najbolje i najlepše. Znači, ja ne znam da su ovi malo pametniji ovdje, pa da mi pitaju zašto ste otišli iz tog raja. Ali nije sa srećom, tako, a Boga mi, među svojim sam vrlo kritičan, tako da, tako i treba. Prema sebi i prema drugima. Tako da, kad povučem paralelu između nas, između tog naroda naše, kakav je sa svim tim manama, i uporedim ovog ovdje jednog savršenog Kanađanina koji živi za krofnu i kafu, jel, sijamo. Koliko mi odskače. Prosto ti braćo milo, draga. Pa da, to je to. To je ta priča. Mi imamo, meni je žao, stvarno, mi imamo toliko kvaliteta u sebi i imamo tako jednu bogatu zemlju u suštini da je stvarno naš taj poraz stvarno koji jeste, to je to da naša deca su poskitana po svetu i da mi ovdje nismo napravili još uvek slobodan ambijent u kome naši ljudi mogu da se razvijaju ovdje kao slobodne ličnosti i da ostvaraju neke svoje talente, da ih ovdje... Nažalost je tako. Gomila ljudi dolazi ovdje. Ja imam dosta ovdje, volim da se družim, jer kad sam već ovdje gdje sam, pa da upoznam tu taj narod, taj svijet, kako izgleda, jel? Kako će bolje upoznaš svijet nego po narodu, jel? I onda ovdje družim, volim da se družim s Kinezima i sa ovdje Kanađanima. Volim znači da pričam s njima, da vidim šta razmišlja i kako razmišlja, na koji način. Evo, imate dvije vrste Kineza ovdje. Oni koji dolaze sa gomilom novca, koji hoće taj novac da troše, jer su uskraćeni da ga troše u Kini, jel? I imate one koji dolaze ovdje da steknu znanje i kada steknu znanje, oni se vraćaju u svoju zemlju. Znači, ovdje završavaju univerzitete, kupe ovdašnje pametne stvari koje imaju i onda se vraćaju u svoju zemlju i primenjuju u svojoj zemlji sve to pametno što su pokupili odavde. Ti drugi su mi se više sviđaju. Pa i meni, ali hoću da kažem, ajmo, naših ljudi ovdje dolazi gomila koji su na specijalizacijama, koji su na savršavanjima, koji su završavaju univerzitete ovdje jednostavno, postdiplomske studije i tako dalje. Ajmo mi, braćo, lepo da se ovdje okupljamo, lepo da ovo pokupimo pametno što ima. Ne kažem da ovdje nema pametnih stvari.
i da se lepo vratimo u našu zemljicu, da to tamo primenimo, da pomognemo da ona stane na noge, jel? Tako je, evo ja... S nama bez nas. Tako je, ja pozivam... Čekamo vas. Sve naše ljude, prvo mlade, Bože pametne... Bože zdravlje, imam još godinu i po dana, pa eto me nazad. Ja mislim da je najveći izazov i najveća potvrda nečije sposobnosti i pameti na kraju krajeva, upravo ta, da se omogući opstojanje ovde, da ovde se ne traži od nikog da mu se omogući uslovi, nego da on udružen sa svojom braćom, prijateljima i tako dalje, sa braćom po znanju, po mogućnostima, po sposobnostima, ovde se vrati da aktivno učestvuje u kreiranju nekog ambijenta. Jer to je onda potvrda i ovaj mogućnosti i znanja i svega, ona suštinska. A ne da, slažem se, ne da, eto ti si naveo taj drugi primjer, koji je i najgori, da budemo svedeni na potrošače masovne njihove konzumente, njihove robe. U pitanju je, što je najbitnije, sloboda, jer pođimo od toga da ste vi svi pošli tamo negde preko, pa i ja sam živeo u inostranstvu, pošli ste tamo u principu iz neke neslobode, da li da se iskažeš kao to što jesi, ili da pokupiš znanje koje bih hteo, ili da radiš ono što bi voleo, znači iz te neke neslobode u principu ljudi i odlaze iz svoje otadžbine, uglavnom nekom mukom oterani. Znači, sam vaš povratak u Srbiju je praktično i način borbe za tu slobodu i za neko bolje sutra i za bolje dane koji definitivno, jer svaka naša duša koja se vrati u Srbiju, to je već jedan veliki boljitak. Za njega, ali, za porodicu opet, njegovu. Opet moram da budem kritičan i da kažem... Gomila ljudi ovih, ajde kažem da razumijem ovaj narod koji je bežao od rata, jel tako, koji su izbjegli te, da njih razumijem, ali da budem kritičan prema sebi, znači ne mogu da razumijem ni sebe ni druge, koji iz dobra, znači mi smo još u dobru, u odnosu na te mučenike koji su bez kuća, bez svega, jel, smo došli ovde i sada ja počnem da veličam ovaj ovde sistem i ovo sve, a da ponižavam to svoje dobro iz koga sam došao. Znači, to se nikada neće desiti i to mi je, ne mogu da kažem, ne volim ljude koji to tako razmišljaju, a ima, ima i dosta. Još jedna jako bitna stvar, znanje koje se stiče ovde je, kako da kažem, mislim da je preuveličan u odnosu na ono što smo mi imali do pre nekih, recimo, 10 godina. Ajde, ne moram da... Pa ajde, 10-15 godina unazad. Kada vi dođete na neko mesto gde su, ajde kažem, glupi ljudi, jel? Da budem tako malo vulgaran i se. I ako ste 10% iznad njih, vi sijate. Pa da. Znači, ovde ljudi koji dolaze, mogu da kažem da su to prosječni ljudi, nisu to ništa nadprosječno, inteligentni i no sve. Ti ljudi ubedljivo grabe visoka neka mesta, visoke pozicije, brzo se probijaju da budu šefovi, vrlo brzo postaju i vođe, znači, to se časkom, znači, samo vidim koliko smo u principu sposobni kao narod, a šta dozvoljavamo da nam rade i nikako mi u glavu. A to je to, znaš šta, upravo ta vrsta onoga i znanja i tako dalje, nama fali to, te državotvornosti i organizacije. Organizacija je ključna stvar koja nama fali. Jest. Znači, nama fali organizacija, ali mi smo se vežbali stotinama godina u dekompoziciji sistema, jer smo bili pod okupacijom Tursku. I nismo uspostavili te državotvorne mehanizme u smislu razvoja, pa ako hoćeš i društvenih nauka i organizacijenih nauka, da uspostavimo čvrste organizacijone strukture ovde, koje će biti nego smo preuzimali često puta organizacijone strukture koje nisu mogle da zažive i koje nisu bile prijemčive našem duhu i pojmu. Kopirali smo, upravo to, neshvatajući da to nije takav postupak, da mi kao državotvoran narod, a to znači neponovljiv, da mi imamo izražaj sebe, obdržanje sebe u onome što jesmo, smo imali mehanizme, svoje i originalne mehanizme koje smo trebali da se vratimo. Naravno, sa uključenjem svih tehničkih, tehnoloških znanja
koje je nosilo u moderno vreme. Naravno. E, a to, znači, e, duh, je... da. Ova organizacija je bio odlučan uvod da se okrene na ovo sve što se dešava po Evropi, ovi teroristički, nazovite teroristički napadi i tako dalje. Ja ne znam, jeste imali prilike da kontaktirate, komunicirate sa tim narodima iz tog arapskog sveta, da tako nazovem, Srednji istok, Bliski istok i tako dalje. Pa pomalo, pomalo, ja malo nešto, znači, vrlo ograničeno. Znači, kogod je imao kontakta s njima, video je da su to ljudi nalik nama. Da, čak mentalitetski, i da. Ispod. A to su ljudi kojima isto fali organizacija. Oni sami kao sami ne mogu da se organizuju za bilo šta. Znači, shvatate, znači, ovdje Pakistanci, ajde da kažem Arapi, oni svi drže monopol što se tiče taksi vozača. Ali znate da njih organizuje jedan Rumun. Znači, oni kao oni sami ne mogu. Da. Ne mogu da se organizuju. Onda, imam dosta prijatelja koji su u Dubaju, tamo, koji žive i tamo rade, jel? I ti su ljudi koji su inteligentni, dobro govore engleski jezik, dobro govore, brzo uče jezike i oni se vrlo brzo uklope. Postaju menadžeri lokala, nekih da vode barove, da vode firme i vrlo brzo se probijaju na visoka mjesta i visoke pozicije. I pričam sa njima i kažem, ako jedan uspješan Arapin je uspješan, uspješan je samo zbog toga što neki belac, odnosno istočnoevropljanin ili ajde kažemo je deo tamo Demačke, da ajde Evropljanin mu vodi tu firmu. Da, znači, da. On kao on ne može sam da to organizuje. Može da bude deo mehanizma, ali ne može da bude mastermind. On može da drži novac, da finansira i sve to, ali mora neko, da budem belazem, opet ne da kažem ovaj belazem, neko ne shvati pogrešno, da ne budem rasista ili ne znam šta, ali mora belazem u to vodi. Znači, on kao on nije sposoban za te stvari. E sada, pogledajte šta se desilo u Briselu, tako, ti teroristički napad. I onda kaže, kojih je organizovali se on, pa nemoguće da se sami da. Organizovali, to je nemoguće. Znači, neko ih je organizovao, s razlogom ih je organizovao. Evo vidite, sad su krenule akcije, taj narod, dresirani narod gleda policajce kako hapse tamo nekoga, jel? Privode i tako dalje. Oni kažu, to vidi kako policija radi, super, treba policije, daj još policije. U principu, to je i poenta cijele priče. Pa čovječe, uspjeli su policije da ubede na cijelo policije. Svijet da je 9 onih Arapa, šta su, da su oteli sa perorezima one jumbo jetove posle 20 časova na onim školskim avionima, da, i da su uspjeli da ih pozabadaju ona dva solitera pored celog onog NORAD-a i North America, onog protection avijacije, one njihove, i svi kao su to tu priču progutali, razumeš, kao našli su im čak i pasoše na ruševinama dole. No, da, to je najsmješnije kad im nađu dokumenta. Neverovatno, čoveče. Kao slučaj. Toliko o tome, koliko je to teroristički napad. A naravno, naravno, to se koristi. Da, nema to šta. To je tako da, ovaj, žao mi opet da kažem nedužnog naroda. Pa naravno. Ja. Mada mi nije žao. Žao mi je mog naroda. Ne znam da su oni žalili moj narod. Kad je ginuo u vrijeme bombardovanja. Pa vidi, oni nas nisu sigurno žalili. Oni su samo... Ma ne znaju ni ko smo, ni šta ne smo. Ne znaju ko smo. Oni ko se bombardaju. Oni su mislili da smo mi neki genocidaši koje se moraju obuzdati. Pa da, ali vraća im se ona slika. Meni ona slika nikada, bio sam tada i dosta mlađi i sve, ali nikada mi neće izaći iz glave ona slika onog muđahedina u Bosni sa odsečenim srpskim glavama. Znači, to se desilo znači, ne treba likovati tome, da, ali... to se desilo pre 20 godina. Pre 20 godina je, znači, ta islamska, da kažeš, islamska, više, ta radikalna priča, znači, ušla na tlo Evrope. Znači, mi smo prvi... ljudi pre 15 godina da. Vadili organe našim narodu. Ista ekipa, pa da. Ali Izetbegović je pozvao muđahedine iz celog svijeta da dođu u Bosnu da se vode, da pa se evo, bore u svetom ratu. Gledao sam snimke opet i to je stvarno tragično što se to ne prikazuje na našim medijima sa nacionalnom frekvencijom u kome Alija Izetbegović pozdravlja ovu njihovu diviziju, ali muđahedi. Da. Dobre, ima snimak, znači, svega. Znači, jednostavno to licemerje zapadno, ono je dovedeno do krajnjih granica. Ono je jednostavno postalo uopšte svojstvo njihove civilizacije. Tako da više me to ne nudi. Vidiš i taj, pričali smo i o tom dvostrukom standardu kad su u pitanju žrtve terorizma. Znači, ako si Rus, ako si Pakistanac... To 100, 200, to je fus nota negde u vestima pre vremenske prognoze.
A kad, ako si Belgijanac, ako si Holanđanin, Francuz, čovječe, sad ćemo da trubimo. U onom univerzitetu dole gde u Nairobiju, gde je bilo, kad je ušla onaj ograna kalka ide. A pobili su skoro 200 onih studenta. Zamisli da uđu teroristi u studentski park, na primjer, u bilo kom holandskom ili belgijskom ili nemačkom gradu i da ubiju 200 studenta evropljana. Pa to bi čovječe bilo... Pa onaj Boko Haram, bre, otvijeli. E, Boko Haram, Boko Haram. Pa da. Pa to je strašno. Da, nema nikova licemerja, nema granica i tako da stvarno čovek mora da se tera da bi imao neku empatiju prema njihovom stradanju. Pa evo, znaš šta, ovo će doći kao veliko otrežnjenje za obične Evropljane, za obične ljude. Vidjet ćeš, ja sam živeo u Holandiji 5 godina. Znači, nisu oni uopšte neosjećajni, oni, mislim, menja se struktura, menja im se misli, menja im se pogled. Oni ih svoj bol, pa naravno, tuđi bol. I znaš šta, oni su sada prestravljeni, oni su sada zastrašeni. I oni će državu, evo taj imaš, kako se zove taj zakon u Americi, koji je prvi o bezbednosti, kako se zove? Patriotski akt. Ovaj, da. Znači, koji je stavio u hijerarhiji zakonskih rešenja i tako dalje, znači, patriotski akt je na vrhu, on suspenduje sve građanske slobode. E, to će se desiti u Evropi. Znači, toliko demokratije. Pa da, stvara se jedna totalitaristička država gde će bilo koji eksces, pa to će ići ka tome da bilo koja priča koja nije na fonu zadatog mainstreama biti proglašena kao akt terorizma. Tako da ova naša emisija ti je isto teroristička. E, evo imamo čoveka na telefonu da nas ne čeka mnogo. U redu je ovaj. Ništa, hvala, super što si se javio, čovječe, javi si i češće. Malo sa vestima iz Kanade. Hvala ti, brate, javi se malo da bistrimo ove stvari. Pa, naravno, živjeli vi meni, pozdrav. Živjeli. Dobro večer, izvolite. Halo? Halo. Dobro večer, želim, pomaže Bog, Nada ovde. E, kako ste, gospođe Nada? Hvala, dobro sam, ako bi se tako moglo uopšte reći, posle ovih svih strahota što smo čuli u vezi Evrope i Brisela, a da vas pitam, vidim da ste orni ovako za borbu, da držite borbeni duh i ovaj vertikalu našu pravu. Da, pravu. Da, evo, držimo se još, nismo zaspali. E, to je važno. Da, znači, vi dolazite 27. Kakva je prognoza za 27. vaša? Pa, padaće. Sem kiše, hoće još nešto vlada. Da pada. Sve će da pada. Pa dobro, malo da dođemo, da se. Malo da ovaj, pokažemo da smo živi još, a? Pa naravno, treba da pokazujemo, ali ne samo kad su ti protesti, nego inače. Inače, uvek, da. Ovaj, mislite li da će to da bude ovako stvarno protest većeg značaja koji će moći da izrodi ovaj, bar neke pozitivne... Ko su organizatori tog protesta? Koliko ja znam, zavetnici. Pa, znate šta je problem? Problem. Problem je što zavetnici su imali sad jednu fantastičnu šansu kad je bio prošli skup protiv NATO pakta da konačno budu deo jednog procesa koji će da objedinjava. Da. I oni su čak, ako ste bili na tom skupu, a kažete da ste bili, rekli su u jednom trenutku da ih nikakvi izbori ne interesuju, nego da traže referendum o NATO paktu, je li tako? E, i toga, i to je sad isto ponavljaju. Jeste sećate toga? Pa evo, i još uvek se držate. Pa da, ali sad se drža i mantra da hoće da formira izbornu listu. Sad hoće i cenzus da pređe. Sad se, razumete, znači, okej, doćemo mi na protest, nismo mi, što kaže narod, zamirljivi. Mi ćemo da dođemo na protest, nije to problem, ali ajde da budemo bratski, otvoreni i kritični. Znači, ljudi, kad se bavite tako nekim uzvišenim temama i svet, onda je banalno, onda je nedostojno da iskazujemo neke izborne aspiracije, znate. A to je, mislim, smešno. E, razumem ja to. Tužna je ta priča, jel? Evo, jedan radikal, na primjer, čovjek koji hoće glasa za radikale ili za SPS. Da. Mislite da nema ljudi koji su ubeđeni SPS-ovci, a recimo protiv NATO pakta? Pa naravno da ih ima. I sad on treba da dođe, njemu će iz njegove partijske strukture da kažu, pa ti ideš na predizborni skup jedne druge partije.
Razumete? Aha, kvalifikovat će to kao popularisanje zašto da stvaramo izbora, jel? Pa da, zašto da stvaramo ovaj neprijatelju, ovaj... Znači, ovdje je bavljanje politikom, pazite, hoćete sistem... reći konkurentu, nemamo mi neprijatelje valjda na političkoj sceni. Ne, ovdje sistem je tako strukturiran da ako vi hoćete da se bavite politikom i relevantnim političkim pitanjima, vi morate da se bavite izbornim radnjama i onda samim tim se konfrontirate sa svim drugim takmičarima. I znači, ništa što je objedinjujuće ne možete da sprovedete u delu, po definiciji. A po definiciji, tu se slažem. Samo ima jedna dobra stvar koju ja tu vidim. A ja vidim tu da su oni pokrenuli pravu stvar. Da Srbija mora da poništi te sporazume. Pokušavaju da se izbaksi da ja referendum. Međutim, nema ko da raspiše referendum. Da vas pitam ja nešto. Šta mislite? Evo, slažem se. Ja ću doći, kažem, ponavljam na taj protest. Ali šta mislite, da li nije bilo pametnije da su ljudi onda iz raznorodnih organizacija stvorili jednu ad hoc zajednicu koja bi se bavila, koja bi se zvala, ne znam, 27. mart, razumete? Aha, aha. I pozvala sve bez ikakvih obeleža, samo sa srpskim zastavama i tražiti referendum o učlanjenju NATO pakt, je li tako? Da, ali sa pravne tačke gledišta nema ko da raspiše referendum. Međutim, oni su mogli da su se složili kao što ste predložili. Mogli da izboksuju van parlamentarnim, znači, putem raspisivanje ili dovođenje u pitanje tog sporazuma. Stvarno verujete da je to moguće na taj način? Osim pa stvarno nekog masovnog. Moguće uz masovno. E, na taj masovni sam ja mislila. Ali masovno, vidite, krene da se stvara kritična masa. Aha. Zamislite, vi ste inženjer, je li tako već? Jeste inženjer. A znate, postoje hemijski procesi, postoje neki akceleratori, neki koji ubrzavaju neki. I sad vi recimo kažete, aha, ovo usporava proces, ovo ga fragmentira, ovo ga onemogućava. I sad mi na početku, u stvaranju te mase, dolazimo do tih banalnih izbornih stvari, razumijete? Znači, to je ono što je banalizuje. Pa, bilo je 10, da kaže, 10-15 hiljada ljudi u onom najjačem momentu tog protesta protiv NATO pakta. Mesto da je sljedeće nedelje bilo 20, pa 50, pa 80, već posle 3 dana se pojavila svađa između ko je bio, šta je rekao, ovaj nisam, da, jesam, da, pa idemo u Niš, pa što u to Niš. To su japa japavci. E pa, to je ono što će da upropasti stvar, ali... Neće, mi ćemo se boriti. Pa borit ćemo se, sad se mora ući u sistem, znači mora se ići sa neprijateljem po pravilima njihovim. Pa sad kako ćemo da to izboksujemo pobedu, to će da bude priča za prepričavanje u generacijama. A ako se slučajno desi, a moglo bi da se desi, da, ne znam, ta komisija koja broji te glasove, da bude i ukoliko, da u njoj ima i opozicije prave, ne računam na lažnu. A mislite oko referenduma? Mislim, referenduma ili nema ko da raspiše. Vi ste referendum već to... bi mogao da se uradi samo tim ogromnim masovnim protestom, što ja ne mogu referenduma... da pretpostavim da će da se desi 27. marta. Znate šta, ja nema prilike za to. Ako se bude uspostavila dovoljno velika kritična masa ljudi, koja će da demonstrira protiv NATO pakta, neće biti potreban referendum, neće se niko usuditi da ponudi uopšte da ulazimo u bilo kakvo NATO pakta. Bilo kakvo poneštevanje. Ali ovdje je glavna mantra i glavna opsena je priča o Evropskoj uniji. Razumete, znači nas ovdje babe... Ranjenu, raspadajući Evropsku uniju, neko da ulazi, pa to samo neko nema pameti. Evo, polako. Izgleda da ih ima 250 bez pameti. Pa... A zato ima minimum bar jedno 250.000 pametnih koji će to da ometaju. Ili a ne, hoću da kažem da ovi koji su pričali za sad, moram da budem i samokritičan, a i da kažem po ovoj našoj mučenoj opoziciji, očigledno se nisu pojavili pravi igrači koji su uspjeli da tu priču euroskeptičnu na pravi način prezentuju, ali u jednom sabornom duhu, ne rasipajući se, ne iscrpljujući se u partijskim podelama.
nego su svako gledao svoj zabran, odmah je trčao brže, bolje da postavi zastavicu, ovo je moje, ovo je tvoje. I da pravi listu za izbore i listu, ostalo. Pa pazite tu banalno, meni je stvarno to sad banalno pravljanje liste. Čuš preko. Ja uopšte ne znam kako to funkcioniše. Sad on ne ide na lokalu, oni na listu, pa oni sednu pa pregovaraju, pa ja sam četvrti, ti si peti. A koji si, to... kaže, na listi, jer si na prolazno mesto. A ja, idete vi to? Katastrofa. A to je bruka, jel vam kažem, to je banalizacija priče. Banalizacija, a to je u stvari privatizacija. Banalizacija cijele borbe, uopšte. Banalizacija uopšte pristupa za... A to mi liči kao na onaj, kad onaj lepa sela, lepo gore, onaj kaže autentična čuka Radomira Putnika. Ima i posvetu, ali ima ti... Posvetu. Ali ti ću... Ja, katastrofa. Znači, on me je uzo i on me je prodaje. Znači, čekaj, bre, prijatelji, biće, da. A čekajte, vi smatrate, kakve, eto, više ste mnogo upućeni u meni, vi smatrate da sve ove dosadašnje protesti kojih je bilo do sad, od 20. februara do sada, od 92. neće moći i neće hteti da se, evo recimo, ja potpisujem radikali, oni ljuti, oni neće uopšte doći 27. oni će svoje da odrade 24. Ali kad... neće njima šef, kako nije, pa evo mučeni Šešelj, pazite, on najslavniji deo svoje životne storije je ovaj odigrao tamo, stvarno. I da je čuto sve posle toga, on bi otišao u legendu, pravo. Pravo. No, mu nije dao đavo mira. Prvo što je prozborio kad je došao ovde, da on neće s nikim u koaliciju, da jedno čeka izbore. E, da. I čim je počeo izbornu priču da priča, i da hoće banalizovao da je svoju državotvornu borbu u Hagu. A Hagu je bio na državotvornim misijama. Ne vredi, Šeki je davno zamađijan izbornu mantru. A kad se to pretvori u cenzus, pa ovo, pa ono, pa idemo, pa razvijamo infrastrukturu. Pa pogađanje, pa preletanje. Pa lokalni odbori, pa... Kaže Rasim Ljajić, čitam u novinama, kaže, donećemo sigurno 3% glasova. A nije on, samo on. Da, došao u tvoj stan. To peva iz ovića. Ljudi moji, treba sam samo da čujem ovo mišljenje, niste mi rekli. Da li vi smatrate da će svi ovi prosvetanti očajnici koji, evo, taksisti procesuju, ovi što im se potapa naša Gračanica i ljudi iz tog vrsta... Nažalost, moram da vas obradujem. Nisu to... Ne, da vam kažem, mora nešto da bude svrsishodno u životu, tako? Mora da postoji pa, neka snaga. Pa svi ti ljudi imaju svrhu da... Ajde, pogledajte naše neprijatelje, čekajte. Ajde, pogledajte naše neprijatelje. Vidite šta je bilo u Kijevu, Majdan. Da. Pa zamislite da Majdan nije bio ozbiljno strukturiran u smislu da je imao očigledno ovaj, mogućnosti da uspe. Materijalnu podršku i... Pa da, da je to bio skup nekih entuzijasta koji sve to verovali. Prosvetari da, i taksisti. Posle kiše dođe duga, rekli su mi drugovi. Aha. I tako da. Znači od entuzijazma bez materijalne podrške... A mora da se obezbedi materijalna baza. Kad vi budete imali sa svojom ekipom u Kajštelu 10 zakupanih kalaša uz 10 ofanzivno-defanzivnih i onda oruđa, budete spremni ko zapete puške, imate svoje, šalim se malo karikirama, možda i ne. Ovaj, znači, da, možda radi. Ne. Znači, dođete u poziciju moći, pozicije moći. Ovaj. E, onda postavljate uslove. A slepac, a slepac slepo... nema ništa. Pa nije to, nego slepac slepca da vodi, to ne biva. E, ima još jedna provokacija. Na ali doći ćemo na protest, mi održavamo talas, mi na svim budimo ja. Nadu, budimo nadu. Ja iako isto dolazim na taj, ja ne idem samo na sve proteste, ja idem samo na odabrane proteste. Znači na proteste koji... Samo ove koji su protiv Evropske unije, to su ne ovi. Ne samo to, nego proteste koji su za našu duhovnu vertikalu, za čast i otečestvo, za protiv svih zlotvora, uključujući euroatlantske integrativne ovaj, zlotvore i za naravno našu majčicu braniteljku Rusiju. Da. Ja verujem da dok se Rusi ne zaplave na horizontu, nama spasa nije, dakle biti neće. Ma biće. Nas spasi smo mi sami, a ako se mi budemo uzdali sebe i živoga Boga, i Rusija će se pojaviti na horizontu. Ja se pravo da kažem iskreno, u Boga se udam lično, a kolektivno u Rusiju. Mi lično ne možemo, mi maleni,
dosad gaženi, dosad smo se tukli i pokazali smo da imamo srca i da imamo hrabrosti, ali da nemamo materijalne... Nemamo organizacije, da, pa da. Nemamo čime da se bijemo. Koliko je bilo tih udruženja samo Srba iz dijaspore, sjetite se. Ja, o, to je bilo... Pa svako je osnovo, pa 1001 udruženje. A pokušavaju, pa. Pokušavaju, ali nikako da se... Da... Nismo još našli zajednički jezik. Tačno. Nema... A znate zašto je to izgleda? Zašto? Zato što je nas jezik toliko dubok i toliko bi taj glas bio gromoglasan da jednom kad ga nađemo... Pucale bi uši. Kad ja dunem i vatru sunem je. Eto! Ljudi moji, neću mnogo da znam da vam je kraj emisije, samo mi niste, samo mi ovo odgovorite na moju primjedbu. Da li ste slušali nekog majora Dimitrijevića? Ja ne znam, ovo meni liči na neku provokaciju. Ne znam, nisam. Ne znam niste koja. Niste li ovaj na fejsu bile? Nisam ne. Ja na fejsu, slabo govorim. A i nemam svoj nalog. Aha. Koristim pseudonim. Dobro, a može i tako da ga slušate. Ima jedan major koji je po meni miriše mi na lažnjaka, ali govori prave stvari. Major koji vam miriše na poručnika, šta? Ne, na lažnjaka. Mislim. A na lažnjaka, Vanredno unapred. Pa kako sad miriše na lažnjaka, govori prave stvari, kako to? Pa čekajte, i lažnjaci govore prave stvari u cilju provokacija. Neću više da vam pričamo. Dobro, evo, zaintrigirali ste nas, evo. Proverit ćemo ga. Proverit ćemo. Major Dimitrijević. Da. Proverite ga. Hvala na dostavku. Da li je slučajno lažnjak? Da li je major ili je zača? Da. Zastavim ga. Ljudi, borit ćemo se. Ja se nadam, ako slučajno se desi, a može samo da se desi ako je stvarno prekipelo, mada miriše da je prekipelo. Jer znate da je u Surdulici... Da, osjeti se karamel. Kao mleko. Kao mleko. Jeste se vidjeli da je u Surdulici izašlo samo par kelnera i par službenika pred naše vrle predstavnike vlade? Njih kelneri ih vole, ostavljaju dobar bakš. Da, a službenici zato što moraju, znači... Ne, bez... Da, da, osjećam ja da će novim izborima doći do izdravaće. Ne, ja bi najviše navijala da se skupi ona kritična masa, da ne bude izbora, nego da se odmah raščisti. Moguće da će da puknu kao što je Sloba pukao, ne ono kao za nekoga, sada, nego protiv koga. Kad uđu euroskeptici u parlament, pa kad poču da pričaju, pa posle 4 godine priča o parlamentu, umjesto 6 uzmu 7,5%. Nema, i tako 20 godina i neće biti ni jednog. Ja i Velja sa štapom onako na protestu. Na protestu pa još 2060. Uvek što ne bi se ja bunio, nema veze. Da dočekamo 2060. Malo li je novu krizu? Je. Sa štapom na protestu je. Ne, došlo je. A ne bi volio baš sa štapom, bolje sa ovim vatrenim štapom. Bolje sa štapinom. Nekom ozbiljnom protestu. Sa nekim štapinom. Ljudi, ja vas pozdravljam, očekujem da bude veliki protest na kojem ću ja da učestvujem. Najveći i najsrednije bi bila da se tu stvari reše. Da. Ali ako se slučajno... Odmah da se reši, sad na protestu. Odmah da se reši. To bi bilo najbolje. Vi ste stvarno nadaj. Do toga doći izgleda neće, s obzirom da su velike biće. Korupcije u pitanju. Ne, kad bi se pojavilo kritična masa ljudi, koja bi... Jedno stotinak hiljada najmanje. Možda bi trebali sljedeći miting zavetnici da naprave na derbiju, pre derbija. I koje bi izvikivali ne na izbore. E to bi bilo. Nećemo da si igramo vaše igre. Razumete? Oni nas stalno navlače njihove igre. Ali u slučaju da se to ne desi, vrlo teško će se desiti da se sve ove šatro patriotske i prave patriotske strančice ujedine u skupštini pa da odrade pravu stvar iznutra, ono, mangupi u njihovim redovima, da se detoniraju. To će mnogo teže da se desi. Evo, imamo izveštaj našeg slušalaca, naše obaveštajne službe, kaže Bojan, proverio, major Dimitrijević je kaplar, ja sad ne znam. Ako je major... Da su ga ražalovali ili je bio čovjek ili jeste, ne znam. Uglavnom, meni liči na to. Kaplar, tu je za glavu. Evo imamo i link naše Ljiljane, vidite šta je ovo. Svašta ima. Da, ljudi, vidimo se, borimo se, ne damo se, na sve moguće načine.
samo da... Ne da daj se godinama, Marina. Ne možemo da se damo godinama, a naročito ne propastima koje nas čekaju u narednih godina. Da, godine. Borba, samo borba. Da vam kažem, lepo je boriti se, znate. Ne, uvek se boriti. Pa treba se biti uvek boriti, to je dobro. To je moto života. Ne. Bilo kom, pa šta bude, bilo ne sa stanovišta rezultata, nego sa stanovišta svetinje i onoga šta branimo i zašto se borimo. Tako je. I vidite da se ceo živi svet bori za u neku svrhu, neko za opstanak, neko za proširenje teritorije, neko za neko za proširenje stana, neko za znanja i tako dalje. Znači, smisao je borbe plemenit. Tako je. I to je svrha sve kreativnosti i postojanja. Nek nam je Bog u pomoći i nadam se da će i Crna Gorica da nam se vrati svom poreklu. Evo, Mila su naslikali u ružnim bojama s one strane. Znate šta, javili su mi iz glavnog štaba da će Milo da izvrši samoubistvo. Pazite sad ovu vest. Na japanski način. Pazite sad ovu vest, paradoks ove vesti. Javili su nam da će Milo da izvrši samoubistvo. Znam, to tako uvek javljaju. To je jedini on mogao da bude izvrši te vesti. Po nekoj logici, elementarno, jel da? Ali istinita je, što je zanimljivo. Stvarno, čovek će završiti tako što će pucati sebi u glavu. Vidjet ćete. Razmislite o tome. Kukavica. Pouzdana informacija. Ne, pa jeste kukavica, ali hors je čudo. Uglavnom neka skupština... Otišla mu usisna grana. Aha. Tamo su ga na skupštini iz crnogorskih plemena proglasili da. Njegove akte nelegalnim. Njegove proglasili ga za Turčina. Nelegalnim i on je više nelegalan. Samo treba još da se to odradi u praksi, a ne samo na papiru. Da. Ja vas pozdravim, ljudi, svaku dobru laku noć i sve najbolje. I borimo se, to je svrha postojanja. Vidimo se u nedelju, živjeli. Vidimo se, Bože dragi. Zdravo. Prijatno. Zdravo. Dobro, zdravo, lepo. Drugovi, zdravo. Drugovi, zdravo, a sad svakom nema, nada nam uvek da ovaj moment pred krajem mišije. Da, da, pokretački moment. Dobro. Svašta se dešava. Ništa, sad možemo da radimo do 1, sad smo se nabrijali. Bogi, ubrzavaj ovaj sad, sintak brže još. Brže taj sintak, još. Brže to. Da zaigramo. Gde sad ovo uradim? Popi smo u kavu, vrati sad, ko će spavati, ujutru ustajem u 7, čovječ. Zakuvao sam je ko u vojci, ofanzivno, defanzivno. Jel idemo? Pa idemo, šta će. Ljudi, šta da vam kažem, znate i sami, borba traje, spavajte lepo i sanjajte slobodnu Srbiju. Laku noć. Sve uzbuno je rađeno, da smo nepošteni, da smo najbolje pošteni. On je mene sam dao. Naša obaveza kao ozbiljnih i odgovornih ljudi. Uzbuno! Emergency, everybody to get from the street. Uzbuno! Švaba jaše, švaba jaše, crno konja, crno konja, oteka se sva Evropa. Uzbuno! Uzbuna! Ustani, kreni, stražari su otprovani, konji su spremni. Ustani, kreni, magazini, glavani, zlorad u meni. Uzbuna! Ustani, kreni, stražari su otprovani, konji su spremni. Uzbuna!